Dobar dan, dobrodošli u studio K1 televizije. Moje ime je Goca Tržan. Da ne bih se sad ovde prosipala u najavi, danas evo ukratko pričamo o ženama, o ženskoj energiji, slavimo žene. A ko će bolje da slavi žene nego žene muzičari ili muzičarke? Se sad to rodno mora da bude, je li tako? Dobro, da nekog slučaju ne uvredim. Ali evo, tri muzičarke koje su, by the way, autori svoje muzike, što je, čini mi se, i kant autori i izvode svoju muziku, što ja znam ovaj, da je vrlo retko u ovim prostorima. Je veliki aplauz za moje devojke koje se zovu The Frajle. Ajde, devojke, da počnemo sa muzikom. Može! Svira! Bravo, devojke. Hvala! Naježila sam se isto kao kad sam vas prvi put čula u životu. Hvala. Stvari, prvi put sam vas čula u životu na nekoj korporativnoj svirci, čini mi se, gde ste bile specijalne gošće i ja sam bila onako, vidi ove četiri, tad ste bile četvorka, bila sam u fazonu, brate, konačno se desi nešto kad su žene u pitanju na ovoj sceni, drugačije. Ja strašno volim ovaj, kad su žene drugačije. Ajde prvo da vas ponaosob predstavim. Nataša Mihajlović, The Frajle. Prva gospoda. Ti si od uvijek jedina plavuša. Čim. Jeste. U stvari ti stalno menjaš nešto. Ja sam koja... stalno da ja volim koji ti, zašto da. Tako da je šareno. Aha, ko pa normalno. Nevena Buča, The Frajle. Jesi ti jedini sviračica? Giraljka. Gitaristkinja. Gitaristkinja. Da. Koliko godina već sviraš gitaru? Pa od svoje 13. O, bog te. Pa dosta. Dosta, bog. Nećemo brojati. Nećemo brojati, da, ajde, nećemo. I Jelena Buča, Jeco. Jeste vas dve rođene sestre, ali tako? Rođene, niko ne veruje, ali ne znam šta su roditelji radili, pošto uopšte ne ličimo. Ista nam je krvna grupa i treća sestra. Stvarno? To je, da. Ha, dobro. Bravo za mamu i tatu, napravili sebi band, da imaju za slavlja. Pa je baš vrh. Dobro. Prvo, kad ste se oformile tačno? 2009. godine. U Novom Sadu. Pa matore ste već. Pa znaš šta, 15 godina. Sve smo matore. E, 15 godina, mi kažemo ti, postale smo tinejdžerke. Sad ste u najboljim godinama. Tako je. Prvo ste svirale kavere, toga se sećam, i onda ste svirale svoju pesmu Zašto dama sedi sama, je li tako bilo? Tako je. To je Ihlibe dih je prva pesma koja... Bravo, Ihlibe, bravo, bravo. Ihlibe dih je prva pesma koja... Ko je napisao tu pesmu? Pa napisali smo zajedno. To je bio presedan. Ne, ja sam bila u fazonu, wow. Prvo, izuzetno poštujem žensku energiju u ovom poslu koja čini mi se zapravo vrlo retka. Volimo da verujemo da žene koje se pojavljuju na estradi, odnosno na sceni muzičkoj, da su uticajnije, da su, zapravo živimo u muškom svetu, sve četiri, je li tako? Da. Realno je tako. Slobodno budite, ovo je, mislim, realnost. Pa jeste, živimo u muškom svetu, međutim, mislim da žene nose ne jednu posebnu energiju koju muškarci ne mogu da donesu. Normalno. I da je to nešto onako i kroz umetnost i kroz druga delovanja, ali ako pričamo baš o muzici, mislim da to što žene donose u muzici je ipak nešto malo drugačije nego muški svet. Ne kažem sad da je to bolje ili lošije, ali to je jedna druga nota i mislim da to tako treba da bude. Čak i pesme koje nastaju i koje mi pričamo. Objektivno, češće muškarci nego žene. Pa jeste, ali mislim da je to... Pop muzike, narodne muzike, možda su u tekstove češće pisale žene, možda, ali kompozitori, aranžeri su uglavnom muškarci. To je možda logičnije zbog i školovanja i svega, ali ipak smo mi nekako Balkan, ali baš ovo što Nevena kaže, treba da se malo vrati ta prava ženska energija. Znaš, ta prava, ona... Ne, kad kaže ženske energije, ne mislim na žene koje su agresivne, koje su napredne. Ali nije u ženskoj prirodi. Kako lepa pesma, je li da? Ženstvena, lepa, nežna. Ženska priroda nije agresivna. Ženska priroda je ljubavna, topla, nežna, senzualna. Ona transformiše svu tu mušku agresiju. Jeste. I zato smo mi muzičarki potrebne ovoj sceni. Jeste. Malo i da trepnemo, malo i da se tako. Publika je konkretno ovu pesmu Tamburaši proglasila ženskom bojemskom himnom. Aha.
Što znači, muškarci su uvek bili boemi, ali boga mi i mi žene znamo da smo boemi. I u pesmi kaže, žena koja sama pije, to vas plaši, da tamburaši se boje da joj priđu, jer ne znaju sad šta je, ona sama sedi. Da je muškarac, oni bi lako prišli, pa bi pesmu, pa bi to. Tako je. Međutim, sada probijamo malo tu temu i malo tu istinu, da i žena može sama da ode i da odtuguje i da se proveseli. Drugačije su, mi to u pesmama prosto opisujemo neku stvarnost. Da, ima tih pesama, ono što će žena sama u kafani i te fore. Ali ne znam zašto bi muškarac imao više prava da bude u kafani nego mi. Mi ne znamo nikako. Obratiš pažnju, na primjer, za Srbiju, evo sad, što ideš južnije, sad imaš više muškaraca koje sede sami u kafićima, na primjer, od ranog jutra, na primjer, u Crnoj Gori. Ja sam to baš onako obratila pažnju. A u Crnoj Goru mora Dojč da se popio. Drugo. A kod nas ovde malo ipak, znaš, ipak više žene, Postali smo raskalašne. Da, eko, treba. Pored toga što se bavite muzikom, ajde prvo da mi to kažete šta sve radite ovih dana. Čula sam da radite neki kabare, da radite baš mnoštvo stvari, pa nam samo to recite odmah sad da prođemo s tim, pa da idemo na ovo što mene zapravo zanima. Pa evo ovako, svaka, pošto smo mi 15 godina već postojimo i na sceni smo i postale smo prave tinejdžerke i vrlo smo kreativni, svaka od nas ima neke svoje stvari koje voli da radi mimo onoga što inače primarno radimo. Evo, ja sam konkretno uradila svoj projekat, svoj singl, izašla moja posebna pesma, nevezano za frajle, ali moje frajle su me podržale. Kad se žene slože, sve se može. Tako da, eto, bila su ona na promociji. Jelena je spisateljica, ona piše knjige. Stvarno je to? Da. Tako sam postala frajla, autobiografija izašla 2021. Dobro. Uskoro će zvanično izdanje. Dobro. Tako da, ja ti to, pesme i za druge izvođače, ako ti treba pesma. Meni uvek treba pesma. Evo, ali... Kad smo kod ženskih autora i toga, sve smo autori. Tako da je to super. Na osnovu knjige Nevena kao producentica, jer sad moramo, jel da se tako izražamo? Jo, nemojte, molim. Producentica. Ja sam, meni ta, kad me neko nazove muškim imenom, malo mi daje to, ne moramo. Ne želim. Slobodno se izražavite kako god želite. Urađen je. Kako se osjećate? Urađen je kabare. Dobro. Izi, Nevena je producent, glume nas tri glumice, Nevena, izvoli. Da, kabare se zove Kako sam ostala frajla. Dobro. Kako sam ostala? Da, duhovita je. Kao smo rođene frajle, tako je. Da, zato što je priča jako duhovita o tri devojke, bend se zove Frajle Lajle. Dobro. Putuju, idu na nastup i na tom putu im se svašta desi, razne dogodoštine i lepe i one manje lepe, kao što to biva u svetu show biznisa. I sve je to provučeno kroz duhovite priče i našu muziku. Tako da kabare će se igrati i u Beogradu, imao je premijeru u Beogradu, u Novom Sadu, u Sarajevo, tako dalje. Kreću na turneju i mi evo završavamo novi album koji izlaze 28. Jedan deo je izašao, koliko sam ja shvatila. Odnosno, jedan deo ste uradile. Pet pesama je već u etru, a ostalih pet će sad izaći. Super. Tako da, eto, i naravno... A posledali ste u fulu da radite, svirate. Ja kažem, ko zna šta ćemo mi sve na kraju raditi? Reku, mi ćemo možda i školu stvariti. Ali zašto ne? Za autorska prava, savjeta. 8. marta nam je... Da, da. 8. marta nam je koncert u Beogradu u MTS dvorani. 21. marta Niš. Zatim je da turneja, pet koncerta u Makedoniji, 2. aprila Lisinski, Podgorica i tako dalje. Super. Izuzetno volim kada vidim da talentovane žene mogu da žive od svog talenta, to je ne postoji veća nagrada, čini mi se, za umetnika. Bio mi je i pričala sam sa nekim kolegama koji se duše bave glumom, koji mi je rekao, vidi, umetnik je srećan samo kad radi i duboko je nesrećan kada ne radi, jer to znači da ne postoji evaluacija njegovog talenta. Koliko godina ste imale vas dve kada ste shvatile da pošto ste sestre? Prvo, postoji rivalitet neki između vas dve? Nikad. Što lažeš, bre, kriza? Ja sam svog brata jurila da ga ubijem. Ne, ona nije. Ja sam se rodila kad je ona imala 3 godine. Međutim, rodila si najmlađa sestra, sam imala 7 i onda je tu bilo. Najmlađa je bila u sandviču. Jel da? Najmlađa je. Da, jako mi je drago. Prvo sam nju videla. Čim sam oči otvorila, kad sam se rodila, videla sam Nevenu, lutke mi je poređala, pevala je i to je bilo moje buđenje. To je bila dobrodošlica ovaj svet. Jeste i kao klinke to nešto? Jesmo, ima jedna
scena koje se stvarno često setim, mi smo živele u jednom malom stanu, učiteljskom stanu, pored železničke stanice. Pored železničke stanice u Kljajićevu, to je mesto pored Sombora. I bile smo ovako na terasi, Jelena je uzela ovu vijaču za preskakanje sportsku, to je bio kao mikrofon sa kablom. Dobro. A ja sam svirala na reketu za badminton, to mi je kao bila gitara. I publika su nam bile kokoške, mačke, psi i tako, sve komšijske životinje. I onda kada smo kao išle na turneju, pošto su tu bile bašte komšijske, onda smo išle o krug oko tih bašti. To nam je kao bila turneja, to ako idemo više malo. Dobro. Koliko je divno kada, to smo vratile film, tu sam ja možda imala jedno 6 godina, znači ona je imala 3, kroz tu igru, taj san koji smo imale, kada se dete igra i sanja i mašta i toliko nešto želi, koliko se to u stvari dođe do toga da to postaje fizički, dobije svoj fizički oblik. A, to je ona fora sa afirmacijama poznatim. Tako je. Ja sam žurila da naučim da pišem sa 4 godine da bi davala autograme. Meni je to bila pevačica, glumica i princeza. Ja ću to da budem. To je to. Da li ima devojčica koja ne želi da bude pevačica? Pa ali nije, ja nisam ni htjela da budem pevačica, ja sam htjela da budem igračica. Da. Ali, žalim se, da, stvarno. Meni su, to su mi, na primjer, rekli, pa sve devojčice žele. Ja sam rekla, ali ja ću biti. Tako ali je. Vi ne shvatate. To je stav, to je i mindset. Pa da, ali to je nešto što, bez obzira, mi smo završili neke druge fakultete. Uvek je ta muzika. E, šta ste po vokaciji, ono kao po struci? Psiholog. Ekolog. Profesor francuskog. Tu parles français? Oui, je parle. Je suis gueulée aujourd'hui. To je baš lepo. Ja moram samo ti kažem da smo mi, kažem, ti imaš tu viziju kad si mali. Ja mislim da onako, i ovo je obraćanje za roditelje. Da. Pa živo, gledajte, deco, šta radite. Ja sam isto, samo što sam ja bila nekako sama, pa sa drugaricama pravila koreografije. Aha. Da mi se meni ostvarilo. Ja sam imala bend u osnovnoj školi. Isto. Daj, da je koreografije, da pevamo. Tako da to ima sve svoje i ako ti to vidiš da to tvoje detec po ceo dan skače, nešto radi, pravi, to je put za njega. Da, osim što ga treba pustiti da ga prati, ne treba ga non stop gurati, ja sam u fazonu, mada ne znam, evo sad razmišljam, imam devojčicu koja je tinejdžerka, verujte mi da pokazuje sada neki, ono da je Beyoncé buduća, bila bi u fazonu, molim te, završi matematiku ili nešto drugo, sa onim se baviš pevanjem u zemlji Srbiji, molim te, jer kao i što same znate, naš posao je najmanje pevanje. Nekada, mislim, toliko su mediji surovi prema javnim ličnostima, čini mi se mnogo surovi prema ženama nego prema muškarcima, ne znam iz kog razloga, ali je tako. Jeste se u nekom trenutku razočarale u taj svoj ostvareni san? U smislu da si pomislila, brate, šta meni ovo treba, je li moguće pomislila da nas... Sam. Jel jest? Pomislila sam, brate, šta mi to ovo treba, da, mm-hmm. Ali možda sutra kada se... Naravno, ovo se zaljubiš sutra u svoj da, posao, da. Da, sutra nekako, jer naravno bude teških situacija, mislim mm-hmm. da svi imamo teške situacije u životu i naravno ovaj posao je stvarno specifičan i poseban je nekako. Jest. Ali kad se stane na binu, taj osjećaj. To je najjača droga na svijetu. To je nešto najdivnije i kada je tu publika, evo, i kada izađu nove pesme i kada ih mi sviramo, kada ih stvaramo zajedno i kada ih posle otpevamo. Evo, na primjer, tu pesmu Tamburaši kad smo pisale. Mm-hmm. Mi smo je napisale u nekom haosu koji smo se tada nalazile 2021. Pisale smo i plakale. Dobro. I onda kada smo stale prvi put, izašle smo, to je bilo tad COVID, svi smo bili zatvoreni i stajemo u Osijeku na veliki stage, imali smo u Gradskom vrtu u Osijeku koncert i ja kao najavljam, a sada naša nova pesma, ne znam da li znate, svi kreću svirajte tu, mi krećemo samo suze. Krenu. Taj osjećaj je neprocenjiv. Yes. To što smo pričali, mislim da stvarno za umetnika ne postoji ništa, to uopšte nije pitanje novca, nije možda pitanje ni popularnosti u smislu neke slave sad kao da... Da, vi niste žene koje se baš nešto vole televiziju, vole pitanje novine. Pitanje je dela, pitanje umetnosti, pitanje emocija. Šta mi smo ovde sada doživeli, koju sreću ili tugu ili da. Neku... To je pitanje toga. Mislim ja da je to nikad nisam razočarala u muziku i u binu,
Ja sam se razočarala ovo okolo. A na to i mislim. Na sve ovo jer okolo. Jer zapravo ovo okolo te jer, toliko ome, da. Toliko ti stvara neku vrstu pritiska. Ja sam mnogo puta pomislila, jao, kad bi mogla sve iz početka, nisam sigurna. Ali sad kad razmišljam iz ovih cipela, da, sve bih ponovo. Ali znaš šta je poenta? Poenta cele priče je ljubav. Jest. Znači kad ti toliko nama umetnicima je dato i taj dat ti je taj poriv. Mm. Ne mogu da ga, ne znam kako bih ga nazvala, možda to jeste neka vrsta droge, ali poriv da se ti izraziš i to je jače od svega i bez obzira na sve. I naravno, kad pomisliš na ta neka razočarenja koja su se desila, jako je važno ko su ljudi oko tebe. Jeste. To je najvažnije. Ono kada vidite nervne slomove u svetu, kad zvezde doživljavaju, ko je vaša porodica, ko su vaši prijatelji, taj oslonac koji imate, jer bukvalno ako ti kreneš od nule sam, 12 godina, 13 godina, kako to u svetu biva, ti si samo lutka s kojom manipulišu. Ti moraš da znaš šta hoćeš, ako si pogotovo još, ako si autor i kanta autor. Možda se informišeš da, dobro. Da znaš dobro stvari. Da ne prepuštaš drugim ljudima u ruke tako lako svoj život. Tako. Jer ovo jeste naš život, zar ne? Pa mi smo ljudi brendovi. Znači, vi kad proizvodite nešto, proizvodite vino, proizvodite neke proizvode, a mi smo taj proizvod. U stvari, jako je teško kad imate živo biće koje je neki proizvod koji kaže prodao sam te, bio sam, to često znaju da kaže koliko sada košta. Nekada da osjećamo se kao proizvod kad oni krenu u tom marketinškom smislu. Ali bilo na kraju šta, krajeva jeste ne ta. Vodeći računa da smo živa biće tamo kada menadžeri zakazuju kilometre, oni ne vode računa da su mi živa biće, da postoji šansa i da se razbolimo. Da mi moramo biti u pripravnosti. Ljudi su kupili kartu da vas vide nasmejane, lepe, pozitivne. Šta se vama desilo pre toga, to samo vi znate. I to je nešto što jeste u ovom poslu ispred kamera, niko nije dužan to da zna. Mi smo i moramo biti u pripravnosti. I to je druga strana medalje, a ljudi to ne vide, vide dva sata, mi lepe nasmejane, a šta je nazad, mi to nosimo neko breme sa sobom. Nije da se žalimo, u svakom poslu to postoji, ali ovo je javni posao i mi smo živa bića. Da, ja sam to, jesmo. Skoro sam baš, bila sam kod Vanje Bulić u emisiji, baš smo pričali o tome i onda sam joj rekla, vidi, ništa meni nije lakše i bolje od žene koja je negde na nekom šalteru. Samo se nama možda malo čak i više prašta nego njima, znaš, da budemo iskreni. Hoću da kažem, žena u ovom poslu... Nama se ne prašta da se ugojimo, da ostanemo trudni. Sećam se koliko su mi menadžeri govorili, u slučaju ostaneš trudna sad. Da. Bože, to trudnoće je a big no. Nemoj da govoriš da imaš dečka. Ozbiljno, do duše, ja sam iz te stare garde, dinosauruske, kada to nije bilo poželjno. Kao žene mnogo putujete. Je li teško? Objasnite samo ljudima koliko je teško kad ustaneš, odnosno probudiš se u kombiju i vidiš da si negde u nekom gradu i prvo što uradiš iz kombija izađeš, odeš na tonsku probu, odeš do hotela, ne stigneš ni da spavaš, odmah se nešto spremaš, sređuješ, šminkaš, izlaziš na binu za dva sata. Ljudi to ne shvataju koliko je to teško. Evo, na primer, naš otac, naš ćale je neko vreme profesionalno vozio kamion i on kaže, pošto je proputovao celu bivšu Jugoslaviju, kaže, jo, pa cure, pa to su isto, pa ja sam bio u tom gradu, pa ja sam bio ovde. Kaže njemu Jelena, jeste će, ali sve to stoji i jeste, ali onog trenutka kada se dovezeš do određene destinacije, tu je kraj vožnje, je li tako? Jeste. Nama tada tek počinje. Jeste. Znači, mi kada stignemo do neke destinacije, bilo gde sada na Balkanu, mi tek počinjemo. Znači, put je neko, sad dosta provodimo vremena u autu, mi ga zovemo frajlomobil, baš iz tog razloga. Jel se uvek zajedno vozite? Znači, da, pa, vozimo se zajedno, zato baš iz tog razloga, recimo, imamo vezano turneju, neke, kao što znaš, gradovi, ne postoji avionski prevoz do određene destinacije i moramo da dođemo kolima. Znači kada stignemo, onda tek počinje tonska proba, sređivanje i tako dalje. Znači to nije završena ta neka naša obaveza. Samo da naglasim, znači svaka od nas, sad zamislit kostimi, garderoba koja ti treba eventualno za neke intervjue, emisije. Pravite dogovore šta nosite. Tako je, nama je to znači lakše kad si ti sam izvođač, pa sad kao sad imaš halj, nego nas ti treba da se uvijek uskladimo, ja onda ova, ne znam, ovo mi ne stoji, onda ova, dajem drugo nešto. Na pranju mi je. Na
nisam stigla. I moraš uvek da imaš frizuru. Moraš da, znači dobro, mi smo se zezale, pa rekli, ako posle 10 godina smo skontale kako se lepe trepavice. Ne, cirku. Se same šminkate ili... Same se šminkamo, uglavnom smo ono, te neke stvari naučile, ali... I ja sam naučila da šminka. Nas tri i Jovanka je sa nama, spakovane smo jedna na auto, mi hvala Bogu ne idemo. Ko vas vozi? Znači ti si fanđa. Ja sam, da. Ja sine ako, Katice. Ja kažem, ako propadem kao muzičarka, ja ću biti kamionđija. Viš kako je to nepravedno ovaj... Ne, ali ako ću kažem, ne, super, ne, ja se ne želim, ja volim da vozim i nekako mi je to sve cool. Mm-hmm. Ali da završim celu priču, dešavalo se, na primjer, evo sad, šta je druga strana medalje. Mi dođemo negde i ljudi koji su organizovali koncert žele da nas odvedu, na primjer, na ručak. A mi smo mrtve. Mi ono bi, kao... ne radi legla u a mi bi sad ono da se svaka od nas povuče i da ode malo samo dremne, dođe yes. sebi jer imaš nastup uveče, a oni si frajle, sad ćemo da vas vodimo naravno, u grad. Naravno, mi se onda raspodelimo, pa sva, napravimo neki plan, pa to je prednost kad imate više ljudi u bendu. Onda ko vam radi styling je tome živio? Od uvek ste bila otkačeno obučena, je li to same nešto ovaj, kombinujete ili, evo vidim, sve ste došle u istom tonu. Ovo je sad, nešto, da, ovo je nekad, sad samostalno. Nekad same nešto iskombinujemo. Ali predrag... imali ste one neke šivene, neke kostine? Imamo, da, ovo je recimo radio, neke naše, iz Novog Sada naša. Ona vam pravi. Ona nam pravi. Đuknić, Lutkart iz Novog Sada, da. Srđan Švelju sa kojima dobro. Isto sarađujemo. Boško. Da, Boško i tako, imamo razne sad. Nekide, treba nas stilizovati. Nije to lako. Pa nije lako, sve ste tri različite potpuno, ali treba da izgledate nisam, kompaktno da, na bini. Nikad nismo robovale trendovima, kao i u muzici. Mi ono, kad su svi skinuli, mi se obukle kad smo se pojavile, sa korsetima, aha. one haljine, ludilo, frakovi. Jednostavno smo bile dosledne nečemu što mi jesmo i stajale smo iza toga, tako jasne. I u muzici. I jednostavno, je, pokažu, po tom stilu smo prepoznatljive. Pa nismo, ne robujemo tome. Ako je nešto moderno, ne mora znači da je za nas, jel? I kao tako što je. Smo različite sve tri, naprimjer, Neveno mama nikad nije mogla u haljinu da obuče. Šanse nema, Kikica je ovako skidala, neće, pantalone i gotovo. A da, uvijek ima kratku kosu. Dok sam ja, čim sam se rodila, daj haljinu, daj cvet, tri cveta na glavi. Dobro. Nata je opet potpuno drugom fazonu stilski i nismo robovale tome, nismo robovale tome da nas stilista kalup, nismo kalup nikakav. Žele smo da budemo mi, naravno da smo povezani ili nekom bojom ili sa nečim, ali da to bude, da to bude svaka od nas na sceni. Bila je ideja određenih kreatora da mi obuku haljinu, ali bila je, imamo jednu opkladu kada bude jedan veliki koncert u areni, ja ću evo sada i ovako javno kažem, ja ću da obučem haljinu. I ovolike štikle. Nisam rekla štikle sad. Rekla sam haljinu. Ne, ovolike. Svaki put dodaju. A zašto ne voliš štikle? Ne, pa nije da ne volim. Ne znam da hodam u tome. Pa vežbaj. Kako si naučila da ih sviraš gitaru? Da vežbam. A vežbaj. Ja vas kad vidim još kako džuskate tako. Ja mogu, ja ovo ne mogu da trčim sad do ako hoću. Ništa mi nije jasno. Ja to, ali... Prosto nije to tvoja stvar. Nije, da. Ali ja kažem, znaš kako je zgodna. Zgodna je. Ona je kraljica plaže. A, kad se, ili ima pločice i to, a? Ona je kraljica pecanja i plaže. I pecaš? Da. Dobro, to je super, ja pecam. Ja sam pecam. E, pa možemo zajedno da, na pecam. Da, možemo. Šta najviše voliš? Voliš da ideš na veliku ovaj ribu ili na ono da zabacuš? Nešto najviše volim. Je, ovaj, imam čamac, kupila sam čamac. Tako je. Ja volim da dođem na sred jezera. Ja to sve ujutru rano u pet zabodem one pecaljke. Izvučem one... Šešir na glavu. Šešir, yes, kafu. Yes. Kad krene da vuče i da snima. Taj osjećaj, te yes. tišine i tog mira, yes. to je nešto najdivnije. Evo, to volim. To je to. Je to. To su ženske evo, ovako, vi ste pravi ženski kolektiv. Moja mama je recimo radila u ženskom kolektivu, to je ono, znaš, moja mama je bila medicinska sestra pa je radila u vrtićima, odnosno sa decom jaslenog uzrasta i to su uglavnom ženski kolektivi. E sad, pošto ste vi jedan ženski kolektiv, doduše ne tako veliki, ali dovoljno veliki, šta vas najviše nervira jedna kod druge? 100% postoji nešto što ti kod svoje sestre zadavila bi je kad to uradi, onako ženski, recimo Ivana i ja dok smo bile u bendu,
imala sam potpuno različite, kao bipolarni, ono, bipolarne porive. U jednom trenutku kad spava, meni dođe da je pokrijem i da je pomilujem, jer je kao malo dete. A u drugom trenutku mi dođe da razumije. 100% postoji to kod vas, jer puno vremena provodite zajedno. Ljudi koji provode puno vremena zajedno dobro se poznaju, ali isto tako dobro poznaju jedni drugima mane. Kada biste rekli, evo ti za svoju sestru i za Natašu, šta bi rekla, koje su to njihove najbolje osobine i najveće mane? Ovako, za svaku važi. Ajde, Nata, kreni. Naprimer, dobro, Nata to zna, Nata ima jednu osobinu stvarno da kasni, mada se sad stvarno popravila, ne kasni toliko, ali uvek kasni. Bilo je prvo pola sata, 20, pa sad smo došli do 15, 10 i tako. Ali mora, ne. Panjujemo. Bilo je, znači, bilo je to, recimo, bend svira u uvod, mi svi, gde je Nataša? Znači, ja samo, gde svirete, svirete, naprimer, to. Dobro. Ali Nata kao je, naprimer, jedna vodolija. Dobro. Fenomenalno je kod to što ima, recimo, to je ta kreacija, to su vodolije što imaju, ta vrsta neke. Vetar se vezat ne može. Da, slobode i tako. Kao umetnik uvek se dodaje, naprimer, kad snimamo u studiju, što se tiče odnosa instrumenta, vokala, Nata tu voli uvek onako da... Voliš da se petljaš. Da, voli da čuje, da... To je dobro, zašto? Radila je čak i... Ne treba. Radila je naše koncerte kao tonac. Da, ja sam, da. Ja sam baš onako, što se tiče tog zvuka i sazvučja naših vokala, mislim da je to naš najveći kvalitet. To je najvažnija stvar. I dešavalo se, naravno, pošto nisu ljudi navikli na našim prostorima, da i ti imaš takvu vrstu benda. Bilo je, stvarno je trebalo izboriti se s tim toncima da to bude kako treba da se čuje svaki vokal. Tako je. Niko nije prateći vokal da ste svi lidakali. Znaš, i onda je to, ono, s tim izboriti se je bilo baš onako dosta... To je najvažnija stvar. A i to je bilo što sad ona meni govori. Da, ja sam, znaš, muško, a ona sad došla tu meni. Ne, ja imam godine iskustva. Znaš koliko ja godina ovo radim? Sve, bravo. Eto, da, to. Dobro, tvoja sestra? Jeca moja, na primjer, ona je fenomenalna sa rečima. I sve što se tiče tekstova, recimo, mi krenemo nešto, ali Jeca je jako sistematična kao jedna devica. Ona svaku reč, ono, minca, sve tekstove koje imamo, ona sve to, pa i napisala je knjigu. Ali baš kad smo kod tih reči, isto ima jednu osobinu, a to je da uvek onako ima još dodatno, recimo, vozimo se 10 sati i stigli smo u Novi Sad, a nisam ti još ovo rekla. E, pa još samo... Logoreično je tako reći. Da, samo stanite, nisam vam još ovo rekla ispred zgrade. Čekaj, to je mana, jel? Pa, možda da. Davitelj protiv davitelja. Okej, jer te reči, očigledno, kako je fenomenalna sa rečima, tako da imam... Ja moram, toku dana imam. Jel postoji u bendu to, pošto su njih dve sestre, onda im je lakše, jel se piče njih dve, ono, jel se svađaju kao prave? Znaš što, one su potpuno različite. One su, znači, totalno različite. Vidim, i fizički su i... Sve, ne su na fizički, ali su potpuno drugačije. I ja nekad uopšte, ja ne znam kako se one razumeju. Dobro. Ja uopšte ne razumem kako se one razumeju. Ova priča jedna, ova priča drugo, ja ih onako gledam. I uopšte ne sluša jedna drugu, ali svaka svoje. Ali na kraju dana, mislim, nekako, ja mislim da je to... Nekako profunkcioniš. Da, to je njihova prednost, jer se one poznaju, vole se... I mislim da je to... Mislim da smo dobre na kraju. Razumem. Izvoli, znači, najlepše i najgore osobi. Pa jeste to, mislim, sve to što... Dokasni. Da, što je Nevena rekla i ja, ona je, ja nisam nikad upoznala ni jednog muškarca čak, a kamoli ženu da je toliko izdržljiv kao ona. Če ona može da vozi i bez problema da dođe na tonsku probu da otpeva koncert i da to u kontinuitetu radi. Da, to je nevjerojatno. I to je neka nenormalna prosto energija. Ja nisam, na primjer, naš par puta je bio vozač, mada ja mislim da treba bude gluvo, pošto ja sam umrla od osada kad bio vozač. Ne možemo da pričam, ja ne mogu da pričam. Dobro. I on je crko od, ono, totalno je pao od umora. Ja kažem, brate, kako Nata, ono, može toliko da vozi. To mi je stvarno super. Onda malo duže spavam, pa zato kasnim. A, dobro, znači ti uvijek imaš opravdanje. To je bitno, kod Nevene, da. I to, a kod Nevene...
Nemoj hvatati zvore, pa sad kumu pričaj. Ne, ista stvar. Ona je stvarno fenomenalan organizator. Ona toliko stvari radi. Ona sve organizuje. Ona brine o bendu. Ali ujedno i ta briga mene davi. Pusti me da lupim glavom o zid. Ja osjećam da moram da pustim... Znači, prezaštićuješ svoju rođenu sestru. I onda ona mene... Generalno, možda sve. Ona ne zna kad su ti momenti. Jer meni neka dođe, brate, pusti me. Aj malo, jer stvarno starija sestra i o svima nama stvarno brine. Dobro. Ko je jeo, ko je pio, šta je i cela ta organizacija. Jeste se naspavali, pikile, kaj sve sto... Da, da smo svi dobro i stvarno to je onako baš dragocena osobina, ali nekad betera. Da, nekad me tako zovu, ja od svima ono... Svima da ugodiš. Da su svi okej. I da su svi dobro i da je svima potaman. Izvoli na to vrati im lagano. Ja ovako, što se tiče Nevene, pa jeste, meni recimo ta osobina njene te neke brige i ona voli da isto, znači da skuva, da o meni to fenomenalno, na primer. Kad kuvate valjda kad dođete u Novi Sad. Ne, ona kad dođe da u Novi Sad i to recimo... Probe kad imamo. Okupljam ljude, okuplja ona to onda jako to da skoordiniše, da to dogovori, da vam... Generalno tu nju zanima, ona to voli, ona voli taj biznis deo i u tome ja mislim da ona jako uživa. Ono što mi je kod nje nekad ne sluša, ona svoje priča, kaže Jelena, ne slušaš mi ništa. Ona svoje priče, ja joj kažem ništa, ona svoje, ko dobro čeka, jesi ti čuo što znači, ne, to je recimo, volila bi malo da je, jel? Ali verovatno je i to, ja mislim da ona ima dosta sadržaja u sebi samim tim što se toliko bavi time. Kod djece je, ona je recimo jako je duhovita, ona je strašno duhovita, jako je, voli da se sprda, mislim, stvarno voli da se zeza. Jel pravi prenkovi ili pričavicave, šta radi? Ma radi sve živo. Znači, ona je, deluje ovako kao ona je sad najveća dama. Aha, princeza. Kao jako je to sve. Sve to, a u suštini je ono bečarka prava. Baš ono, ona ti je ono. Da, jeste. Znaš, ima to, stvarno je. Yes. Dobro, znači tamo ona je sklona, da ne kažem, pizdarijama. Ona je, da, ona bukvalno, znači ona ti ima muški ono humor, ona s muškarcima kad krene, oni ostanu zabeziknuti, ovako sve. Aha, da. A ono što mislim da je jako je malo sklona drami, sklona je tako da malo, kada je jako emotivna. Teatralna. Da, jako, da. Emotivna je i onda ona nju tu sustigne, ona to ne može, onda znaš i tako, ali to ja mislim da je normalno, verovatno, sa tim njenim hormonima. Lete ko balonima. Da. Tako da mi sva, ja mislim da svaka nekako različite smo, se razumemo. Sve vreme razmišljam, slušam vas šta ste rekli jedno drugoj. I shvatam da sam jako frajle. Sve što vi imate, imam i ja. Mislim, kao jedna. Sve što imate, ali jesi. Ali da ti kažem jednu stvar. Mi smo žene takve. Mi smo žene, četiri žene u jednoj. Jeste. Razumeš? Znači ti, ja to stalno govorim. Mi imamo fazu kad smo, mi smo generalno, kao kažem, ne mislim da je to loše. Mi smo promenljive. Možda nestabilne. Ovakve, pa ovako, pa onako. Prolazimo kroz nazne neke faze i to je naša priroda i treba je tako prihvatiti. Da, mora da se neguje to zapravo. Nekad ti nije... Mnogo ti je teško sama sa sobom. Jel da? Nekada mi je, meni je nekad sami sa sobom preteško. Ja znam kad su ti dani. Da li me vrževa sad je bilo? Tačno znam dan. Plačem. Ne znam zašto. Zato što si u PMS-u, ja da ti kažem. Ja tačno na kalendaru. Ljudi, ja ovako, zašto sad plačem? Teško mi je ludilo. Zašto? Ne znam ni sama. To stvarno muškarci svaka im čast. I upozoreni su svaki put da je to, ali to su neke promene, to je taj nivo hormona. I sad meni kao sve naiđe, ne znam šta mi ne išlo, u sljedećem momentu udavila se samo i sebi od smeha. To je to. To je jednostavno... Ali mislim da je to... Dobro, ali imate razumevanje jedna za drugu. To je ta neka ženska podrška. Mi sad banalizujemo to, ali mislim da je to upravo ono što smo spomenuli na početku emisije. Nekako se to... Ne priča se o tome dovoljno. Da su žene takve, da su žene emocija, da su žene... kao protočne, fluidne, da su žene takvi, da to tako treba da bude, da to okej. I da je to u redu, da. Ne moram uopšte ni želim da budem ista kao muškarac. Znači okej da sam u PMS-u i da nisam, pa. Da, slažem se. Ja bih dodala samo još jednu žensku osobinu, a to je jačina. Ja mislim da su žene jako jake.
Pa kako koja, znaš, svaka ima neku svoju snagu. Jeste, ali mislim da ta... Specifikum neki, ono... Kao što govorimo i o porodici i tako, ta neka tiha voda bre groni, ja bi to možda tako rekla. Žene imaju tu neku snagu, unutrašnju snagu i u samoj porodici kao majka, evo to što je Nata rekla, i ta briga. Drži kuću. I sve, ne, da. Da je to jedna divna osobina i snaga koje imaju sve žene, je stvarno posebna, drugačija je od onih od onoga što imaju muškarci. I ovo je isto super, ali je drugačije. Mislim da je to negde to su dve različite snage koje ne mogu više jedna bez druge. I gde mi i mislim, to je važno reći da te dve snage, muška i ženska, se apsolutno dopunjuju i vrlo su komplementarne ako ih prihvatimo na pravi način. Ako se ja ne borim stalno protiv muške snage i on se ne bori protiv moje, nego ih udružimo i onda smo nezaustavljivi. Tako, baš tako. Da, da. Kada biste birali nekog muškarca da vam se pridruži da bude u bendu, uopšte, da li biste ikada primili? Pa mislim, primila bi on pobego, najverovatnije. Ti bi ga počerala tim svojim, a? Dobro. Ne, pa ne znam, imamo puno muških saradnika, benda nam je muški, recimo, dobro, sa kojima smo isto non-stop na putu, da, producenti. Ja sam mislim celog života samo s muškarcima, jao u kombi. Pa da, producenti, svi ostali su stvarno, imamo jako puno muškaraca sa kojima mi radimo i sarađujemo i smo konstantno u kontaktu i tako da nije to uopšte. Mi smo napred žene, ali naravno imamo i žena koje su u pozadini, isto tako, ali ne, mislim da nam je bitno da kliknemo sa nekim umetnički, da kliknemo muzički, ne pravimo ošte razliku, recimo kada smo radili sa kompozitorima i tekstopiscima, nekada kada čitamo tekst, možda i može da se vidi da li je pisao žena ili muškarac, ali bitna je dobra pesma, bitno je da neko da na taj način nađe, tako, da vas pronađe. Dobro, teško je sve tri pronaći. Kako donosite odluke o tome koju ćete pesmu da uzmete i koja, je li ima svaka svoje neke preferencije ili imate dogovor, ok, kad se sve saglasimo da je to na taj način. Znači, demokratija. Imamo tu sreću da smo mi i autori. Naravno, ne uvek, baš na svakoj pesmi, ali velika je sreća jer kad smo počele sa kaverima, mi smo njih radili drugačije. E onda smo sele i autorski, kad smo se izrazili muziku i tekstove, pišemo, sve ono što želimo da otpevamo, mi to i napišemo. Možda je iz toga i nastao neki novi pravac i neobjašnjivo, stvari kad se spoje svi senzibiliteti. Ono što jeste istina da u samom pravljanju pesme mi je donesemo onako komad od svake i stavimo tu pesmu. I onda u startu smo nešto uradili. Bude pesama koje prosto nisu za nas. Napiše neka od nas, nisu za nas. I to bude. Mi smo otvorene. Pa javite se, pa imate moj telefon, majku, čovječe. Stvarno, ja ne mogu da verujem. Kao da sam bre... kao da šugu imam. Reci samo šta želiš. Da je on tebe ostavio, sestro, ili ti njega, ili koju želiš priču. Ja sam od onih žena koje apsolutno nisu od onih, kako bih rekla, patetičnih likova koje vole previše da tuguju. Iako tugujem najviše na svetu, kada sam tužna, ne postoji ta tuga koju ste videli tako kako ja umem da budem tužna, ali to je valjda osobina duplog raka, ja sam dupli rak u horoskopu. I moja emocija je zapravo vrlo vešto skrivena, ja se zaista izuzetno trudim da je, da ne možete baš tako lako da dođete do tog mekanog dela, jer kad ljudi dođu na mekan, onda se trude to što pre da raskopusaju. Jeste to primetile, da kada nekome date sve i otvorite mu se, nekako ljudi imaju potrebu da to na neki način unište, ne znam iz kog razloga. Tako da, volela bih pesme koje ne liče na mene. Jer svaku pesmu koju sam ja nekada u životu uzela kao interpretator, bila, recimo, pesma Sreću nečija, Bane Opačić kad je svirao, zvučala je kao potpuni narodnjak, znaš kako Bane ume one svoje fore da peva, i imala je tu neku malo taj zvuk. I onda sam ja to prepevala na svoj način, napravila toga pop pesmu. Ja sam svakoj svoje pesmi dala ja identitet i u aranžmanskom smislu. Ja se sećam kad sam Bumerang uzela i onda sam zvala Đoleta Jankovića i
pustila mu ovaj pesmu od Manu Čao, Mala vida. I taj ritam, tutaka, tutaka, mislim, ja sam to želela. I ta pesma je upakovana u taj aranžman, recimo. To je bila moja ideja. Evo, na primjer, volala bi pesmu koja ne liči na mene. Uzmi mikrofon samo, ovaj. Čekaj, čekaj, ne. Smislit ćemo, evo sad, Goci. Idemo sad, smislimo. Prate, mili, idemo. Ajmo. Volala bi pesmu koja ne liči na mene. Volela bi pesmu što ne liči ne. Hoćeš brzo? Ne, hoćeš brzo? Hoćeš brzo, da. Volela bi pesmu koja ne liči na mene. Volela bi samo ja da ne liči na druge žene. Volela bi pesmu kao niko kao ja. Volela bi pesmu za nas na. Pesmu koja ne liči na mene. Volela bi ženu koja je kao druge žene. Volela bi pesmu koja na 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 moja. Nemoj da bude da nisam rekla. Izvolite, ovo je super. Jel imamo snimljeno? Ima sve snimljeno. Ajde mi sad ovaj, kad si već uzela mikrofon, ne miči ga. A, dobro, dobro. Volila bih da čujem vaš... Sve imate, jel imate isti muzički ukus ili se ipak razlikujete? Po razlikujem. Dobro. Znači, kada biste sve tri izabrale svoj najomiljeniji cover, evo taj sad strofi refren da mi odsvirate. Cover? Da. Ajde. Meni trebaš ti. Meni trebaš ti da me voli. Meni trebaš ti čežnjo duga. Meni trebaš ti da me vodiš. Meni trebaš ti za ljubav. Meni trebaš ti da me voliš. Ti čežnjo duga. Meni trebaš ti da me vodiš. Meni trebaš ti za ljubav. E, ajde sad, molim vas, za mene, ako može, štiklice. Ajde. Može. Ja obožavam tu pesmu. Stvarno volim tu pesmu. Meni trebaš ti Oliverova iz 78. Koju smo mi dobili za festival i potpuno je preokrenile i obradile. Čekaj, jeste dobili dozvolu da je obradi? Kada pravite cover, jel morate da se obratite autorima i ove? Naravno. Ako ćeš da izdaš pesmu, da, onda moraš tražiti dozvolu. Ali naravno, ovo je Zdenko Runjić, tako da... Jel Oliver bio živ dok ste, kada ste napravili? Jeste, sada u prvom redu i cela porodica Zdenka Runjića, koji je kompozitor, u njemu čast je, pošto je on, to je bilo 10 godina od njegove smrti i mi smo uradile, potpuno smo izvrnule pesme. Možete misliti osjećaj, Oliver sedi i sad će da sluša neku svoju pesmu i ovako svi vas prate, mi prvi put u Splitu, ili će nas gađati paradajzom ili ćemo dobiti aplauz. Ili pokojnik ili pukovnik. Mi smo znale da li je dobro, ali nama se to svidelo. I to je fenomenalno recept i taje nas uvek da se nama to svidi. Ima taj snimak, mi imamo ogromnu tremu kada smo izašle, možda se vidi kada kamera približi meni ruke, meni ovako se ruka trese. Zašto? Zato što mi smo prvi put to obradile, a orkestar je bio uradio totalno drugi aranžman koji je bio onako širok sa ne znam, da. Smo mi zamolili da nas samo poslušaju šta smo mi pripremile i onda su oni rekli, jo, ovo je super, ajde, i mi krećemo. Tišina je gluva u sali. Tada tog momenta Oliver sedi ovako, gleda u nas, mi ovako i krećemo i čuje se onako gleda, posle ovog refrena meni treba, kreću ovacije, aplauz, mi kao dobro, ja sviđa im se. I šta se dešava posle toga? Mi odlazimo, preslačimo se, kao gotove smo, preslačimo se, idemo after i to. I oni kao, ne, čekajte, dobile ste nagradu. Dobile smo tada Runjićevog Galeba za doprinos
umetnosti, a Oliver je prišao u backstage i rekao, pa kako ćete cure to podilit, kome idu krilce, kome batačići. Da, on je bio beskreno duhovit, kaže, jedan od najduhovitih ljudi. Vjeruju ljubav svi zajedno na Bini, bila je Josipa Lisac i Nina Badrić, svi apsolutno veliki umetnici i jako nam je drago što smo eto i na tom nekom samom početku imale prilike rame uz rame da stanemo uz sve te ljudi. Divno, bravo, to je velika stvar, da. Ajde sad da čujemo te štiklice, ja obožavam tu stvar. Lupkaj štiklica, maj, ne budi me. Ne šuškaj čipkica, maj, ne duri se. Ti mi kažeš, mahaj da smiri se. Ti mi kažeš, pa ozbilji se. Ne zveckaj šnalicama, stvarno dosta je. Ne gađe varnicama, kad već gori sve. Ti mi kažeš, mahaj da smiri se. Ti mi kažeš, pa ozbilji se. Hajde, hajde, ma zašto frajla sedi sama? Hajde, hajde, vidi šta je dama. Hajde, hajde, a oko mene je galama. I uvek neka gužva je, ma briga me za sve. Ma briga me za sve. Nice. Ma briga me za sve. Bravo, devojk. Miči sad to da mogu lepo da te snimaju, da lepo ajde, gledaš. Ajde, ajde. Mislim na ovaj mikrofon ovde. Može, može. Ovaj, jel vam se dešavaju, kako bih rekla, pa najblaže rečeno smešni događaje. Ja ću da ispričam sad jedan, pa bih volila da mi vi ispričate neko svoje tako sa putovanja. Sećam se, izašla sam iz benda, snimila prvi album i idem na turneju i sad to je sve gori, razumeš? Ja vozim, seća se za Peugeot 406 i vozim ovako iz pravca Banja Luke prema Prijedoru. Ima tamo u Omarsku jedan pravac ovako dugački, ja mu tu dala po gasu kao što uvek radim, nažalost. I zaustavlja me policajac. I ja sad, zaustavljam se, prilazimo polako i ja sad već vidim da on mene prepozno. Prepozno me, znaš kad vidiš u očima i sad on prilazi ovako, naslonio se onako šmekerski na auto. E, dobar dan, gospođe, molim vas, saobraćajnu vozačku. I ja kažem, dobar dan, izvini, da. I ja mu dajem ovako, on ovako gleda. O, mister Goca Tržan, jel da? Tako da, od tada sam bila mister Goca Tržan na svakom festivalu. Jesu se vama dešavale takve neke simpatične, neobične situacije? Yes. Na osnovu toga je moja knjiga nastala, na osnovu tih anegdota koju ćemo ispjeviti. Ima nas... Milion, da. Da, da sad ispjeviti? Evo, na početku kada je bio taj haos oko štiklica i oko svega toga, kada je pesma izašla, mi smo stvarno bile svuda. Znači, kada se pusti bilo koja radio stanica, ne lupkaj štiklicama, je fina. Da. Znači, te pesme su stvarno... I mi jurimo i žurimo na jednu emisiju i sada vozimo se, izlazimo sad iz Novog Sada, a momci neki, a mi kao prepoznali nas. Vičem, prepoznali nas! Mi ovako nas. Kao... Stigla popularnost! A mi kao, čao, a oni kao, a mi kao... Kad otvaram ja kao, oni kažu, otvoren vam gepek. Da, dešavaju se takve stvari. Da, otvaram. A mi kao, znaju da smo to... Pa znaš šta nam se desilo? Desilo nam se jednom, naravno, to je bilo isto s početka karijere, pa kad smo nosile gomilu stvari, a jeca i ja smo imale tada običaj da odemo u šopinge gde god da smo. Onda smo tomu kupovali štikle i svašta i rak i znaš kako ti to uvek treba. Međutim, nešto nismo dobro se spakovale i pošto smo tada imale kao galeriju na samom autu. Aha, imale ste one kao krovni nosač. Da, gitara i ne znam, gore smo. I to se nam otvorilo. Ja sedim nazad, vidim proletelo nešto. Drugi put opet čem ljudi nama nešto sa krova leti. Da, otvorilo nam se ono sve po putu štikle. Štikle. Aj, ja! Nama što je bilo goco. Nama su štiklice izašle, lete štikle oko nas. E, a sad zamisli šminka, znaš, šminka ti je uvek ono najskuplja stvar, jel? Da. Kaže, onda su Nevena je trčala po autoputu i onako gledam, ona i moj nesesa stoji na sred autoputa, dolazi kamion, reko, Nevena, spašavaj. Spasili smo štiklice.
A šminka? Izbacili, sve smo spasili. Ali to je bilo, mislim, bilo je svega, naravno. Bilo je, jer mi kada smo počele te 2009. prvi radni naziv, jer smo otišle na to čuveno putovanje u Crnu Goru, bilo je Dream Girls. Jer mi, bilo je nešto... Po onom filmu Dream Girls. Da, Frajle mi se mnogo više sviđa. Da, jer nama je trebalo radni naziv benda da bi oni najavili tu svirku u Budvi koju smo imali. I mi smo to rekli Dream Girls. Spakovale se gotovo, tada smo išle autobusom na tu prvu svirku. Znam, ja sam se vozila autobusom prvi godinu dana. I dolazimo tada u Podgoricu i stoji veliki plakat, piše Djevojke iz snova. Crnogorci su preveli. Obožavam. Da, Crnogorci su preveli. Ali to mi se čak više sviđa nego Dream Girls. Ali su staraca ovoliko, oni su, Bog zna šta, googlali, videli Djevojke stovane, šta te socijale. Stavili su plakat neke tri devojke koje nema veze sa nama, polugole neke stavili tamo da bi... Ovako muške publike. Mislili striptiz, da nije razumiješ. Pa šta ste svirali, jer su se razbrili? Ne, to je bilo, to je isto, svega je bilo tu, pa ima ona scena. Svirali smo, tada smo, tada je to na samom početku, to su bili kaveri. I mi smo imali jednu čuvenu crvenu svesku u kojoj su bile svi tekstovi, akordi i tako dalje. Jer naravno nismo, neko je nešto znao pa je ovo falilo par akorda i tako. I Nataša nosila, to nam je bila kao neka Biblija. Ta crvena sveska je bila ovoliko debela, ovoliko velika i tu su bili tekstovi sve. I Nataša to nosi, međutim šta, dolazimo u Podgoricu i pokušamo da uđemo u lokal, od ljudi ne možemo da uđemo. Nema šanse, krca to, najavljena je. Djevojke iz snova nastupaju. Ovako. Ovako ljudi. I mi sad, kaže nama menadžer, cure, nema ništa, nikakav backstage, direkt na binu. Odmah gitara i ono vaše, ono, trte, ono, idemo, veselo, veselo, ajmo, veselo, ajmo, idemo, veselje. I sad mi kao, dobro, ajde. I sad dolazimo, iza nas je klavir, pijanino i ta sveska. Ja sedam, a DJ... Dame i gospodo, specijalno iz Novi Sad dolazi grupa Djevojke iz snova. Molim veliki aplauz. A Nataša uzima sad neku kutiju i kako je uzela kutiju, ta crvena sveska zapadne iza klavira. I ne može dohvati. I ja. I gasi se sve. I molim veliki aplauz. Tak. Šta ćemo sad svirati? A Jeca meni šapće, nemamo svesku. Ja kažem, molim, nemamo svesku. A mislim se šta ću sad da sviram. Sad smo mi znali recimo 5 pesama, sad znam otprilike tih 5 prvi, ali treba svirati 2 sata. Aha. I sad mi završile tih 5 pesama i sad kreće. Jel nekom danas rođen? Danas je divan dan. Baš da ne umeš da se snađeš. Evo kaže ovako. Nataša kaže, a sad sve do kraja sveta, daleki planeta. Za tobom. Onda ja reku, Aljinka. Mi smo svirale pesme šta god nam je palo. Kad smo se sjetili, ono dečiji, kad si srećan, pjesnika na dan od dan. Svi, ceo lokal, kad si srećan, svi znaju. I mi smo, da, i bila je žurka fenomenalna. Svi posle pričali o tome, ko su... To je na kraju izašlo u novinama kao jedna od najboljih žurki tada. Ali nakon toga smo morali promeniti naziv, neće vam biti valjda Djevojke iz snova, misliće da je neki striptiz u pitanju. Pa kao... Vratile smo se... Chip and Dale, znaš kao... Da, vratile smo se za Novi Sad... Ko vam je dao ime? Kako ste došli do ime? Pa mi smo se vratili u Novi Sad, imali smo svoje bendove, mi ošte nismo planirali da ostanemo nakon tog putovanja zajedno. Gore, gdje su Djevojke iz snova, ođe, crkoše, svi hoće da, svi nas hoće. I onda kad smo se vratile, dajde na YouTube da stavimo nešto, i onda smo snimile taj neki prvi materijal, kako ćemo, šta ćemo, Sose, Frajle, Disco Frajle, Sose je bilo, Sose kod nas u Novom Sadu, znači gospođica koja voli da pojede i to joj se vidi, a Frajla je gospođica koja voli da pojede, ali to joj se ne vidi. Aha, dobro. Ja sam još uvek Frajla, držim se. Tu razliku sad. Držim se, dobro, jel da? Ali to je stvarno bilo pazit. Što bi moj muž rekao, bre, žena mora da ima čoveč. Tako je. I onda smo stavili taj prefiks D, pa kao da budemo The Beatles. I mi smo bili prve, ja mislim, generacije kad je to otišlo kao
globalno, mi smo postavile te neke snimke, kavere na YouTube da bismo lakše ugovarale svirke. Međutim, to je nastala na Face-u, podelili su svi, tad je bilo potpuna pomama i prva novinarka koja nas zvala u emisiju je Mira Danja Polak. Da, predivno. Znači, ona... Tad nisam bila novinar. Da. Mislim, nisam ni sad, sad sam. Ali, ali mislim koliko je ona negde prepoznala odmah da se tu nešto zakuvava. Dobro, Mira je stara škola, zna Mira šta valja. Da li biste sve ponovo, kada bi sve mogli iznova, ili biste nešto drugačije? Ne, ja ne. Sve isto. Sve ne. Isto, čak i ono... Čak i ruže stvari. I ruže stvari, zato smo, toliko smo sad pametnije, Goca. Toliko smo sad pametne. Pa znaš da ti se vidi? Dobre smo pametne. Znaš kako moja mama kaže, deluješ pametno. Kad se opečeš tako, i kada doživiš te stvari, toliko ti onda mozak krene dududud. Ali da, mislim da neke stvari koje su se izdešavale, koje nisu baš toliko lepe, mislim da jesu nas naučile i mislim da su pokrenule neku posebnu kreaciju u nama. Mi smo za ove 3 godine napisale sve te pesme i izdajemo novi album. Napisale smo knjigu, snimile smo dokumentarac. Mislim da čak kada sam vratila film, iako je stvarno bilo puno stresa, svaki koncert je nama bio borba. Svaki koncert je bilo pitanje od raznih nekih opstrukcija, hakovanja navigacije na organizatorima, onda nestaju nam neki saradnici, nema ih, ne možemo. Različite nam se neke filmske stvari dešavale u protekle 4 godine. I bilo je jako teških situacija, ali to je napravilo kao neka oluja. Napravila jednu čistinu, ostali su divni ljudi koji su tu sa nama i hvala im na tome, divni saradnici, novi neki ljudi. Mi smo kreativno, možda iz svega toga, svu tu neku tugu i bes smo imale, prozele smo kroz razne faze, mi smo stavili u kreaciju. Jeste imali možda fazu da ste u fazonu, toliko smo se razočarali da nemam više volju da pevam? Ja toliko je bilo prepreka, toliko da. Je... Naš, ja se sjećam stvarno momenta, teško kad imaš prepreke. Ja se sjećam isto da. Jednu trenutku u životu kad sam bila u fazonu, ja ne mogu više ovo. Ne, ja se sjećam momenta da je egzistencionalno. Znači, mi smo u koroni, nemamo nastupe, nama sve uzeto. Mi nemamo apsolutno nikakav novac, sve pokrčeno sa svih gde god je bilo nekog novca, mi ostajemo bez svega. Sjećam se da sam čekala torbu, mama pošalje hranu, dotle bukvalno ništa, sve što smo radile i stvarale, sve sa albumima nam je uzeto. Znači, nama je 6 albuma uzeto i bespravno potpuno. Da objasnim samo možda ljudima, evo ko možda neko ni ne zna, znači 2021. godine u koroni mi ustajemo jedno jutro i shvatamo da naša bivša menadžerka Lidija Samadžija, sa kojom smo tada sarađivali, je jednostavno sve uzela u smislu svih albumi su prebačeni u drugu izdavačku kuću. Naša tadašnja firma je ostavljena sa ogromnim minusom. Javljaju nam se ljudi gde mi smo dužne nekim ljudima koji apsolutno nemamo, ne znamo ništa oko toga. A da bi bilo strašnije, znači samo da bila je korona, ne postoji mogućnost da mi radimo, da bi mogle to nekako da sve izdelišemo. Naravno, nije ljudima, ljudi, svi smo mi u nekim zdravstvenim problemima, porodica, svi vode brigu o zdravlju i tako dalje. I shvatamo da niko, recimo, od saradnika sa kojima smo radili, prosto ljudi počinju da nestaju. Ne javljaju se na telefon, bend više, odlazi nam ceo bend. Znači, vi zamislite, ne znam, to je ogromno, mi smo imali, recimo, to je stres level tim od... Da. Tim najbližih 10 ljudi je, znači to, kad kažem najbliži ljudi, to mislim ljudi sa koji ste tu svaki dan, u smislu i benda, produkcije, kompleta, sve. Znači najbližih 10 ljudi odlazi i nikad se više ne javlja, jer mnogi su bili i ucenjeni i tako dalje, do nekih ljudi, ostalih producenata i tako dalje, koji nestaju. Znači, ostajemo nas 3 same potpuno i naša saradnica Jovanka koja ostaje tu sa nama. Znači, nas 4 i šta je, znači, kada vam se to desi, kao
kao da ste u nekom agrovenju, kao da sada sve to sanjate i ne shvatate da se ja to dešava. Ja vrlo dobro znam. Ali kada, šta je bilo jako bitno? Shvatile smo, imamo jedno drugo, mi smo kreatori svega, imamo pesme, napisat ćemo, znači onog momenta kada smo u tom, tada je prva pesma koja je nastala su Tamburaši, jer tada od te težine i od velike tuge koju smo tada imale i mislile smo da je stvarno ogromna neka nepravda i nismo mogle da verujemo da sve funkcioniše. To je najgora nemoć, ja mislim, ta osjećaj nemoći i potpuna osujećenost, mislim da je to bilo. Ali mi smo shvatile u stvari da mi imamo moć, prvo si nemoćan, onda shvatiš nemaš ništa, ali imaš sve. Imale smo jedna drugu, imale smo pesme. Ako smo stvorile prvi put, stvorit ćemo opet. Nama to nije dato što smo mi stvorile od samog početka. Mi smo se same okupile, mi smo same stvorile priču, mi smo same pisale, same smo menadžerisale u početku. Nije bilo menadžera. Ne može neko, to mene Goco nervira, svi su vas napravili. Svi su vas oko vas napravili, a u stvari nema ja prava ne to pričaj, ni roditelj. Ja šta sam doživjela nema pravo ni roditelj to da kaže, ja sam te napravio, ti ćeš ovako. Nikada to naši roditelji nisu, nikada to nisu rekli. Mi smo imale jedna drugu i evo za 3 godine u toj strašnoj koroni kada smo onemogućene da radimo, šta smo napravile? Napravit ćemo opet. To je pravi girl power, je li tako? Idemo. E, pošto smo počele muzikom, ja bih vas zamolila, evo da uzmeš još jednom tu tvoju džitru i da se namestite i po vaše želje, šta bih sad... Nešto veselo. Može veselo, ja sam razmišljala da li da vas pitam koja je najtužnija pesma koju ste napisali. Pa ova nam je sad, Tamburaši, to nam je postala... To vam je naj, onako... To nam je postala himna, to nam je postala himna. U trenutka kad smo je valjda napisale, Jeca je to već imala neki deo i nekako kako smo pisale, tako smo... isplakale se. Plakale ko kiša. I onda, to nam je možda, ali je to divno što svaki put podelimo sa publikom. E, hajde onda da obrnemo igricu. Šta je najveselija pesma koju najčešće svi... Šta vam je onako, šta vas napuni energijom da cupkate, da vam je lepo, da i nas sad, da nam vratite to? Moja mala, nema mane, niko nema tako lepe dragane. Moja mala, nema mane, niko nema tako lepe dragane. Nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala, nema mane, niko nema tako lepe dragane. Kad zagrli, kad poljubi, u ljubavi sva se ona izgubi. Kad zagrli, kad poljubi, u ljubavi sva se ona izgubi. Nema ona nikoga, ona voli samo mene i još ga. Moja mala, nema mane, niko nema tako lepe dragane. Evo bake, cigane moj, sviraj mi ti svirel. Evo bake, cigane moj, sviraj mi ti. Ja ću tebi pevati, ti ćeš meni svirati. Evo bake, cigane moj, sviraj mi ti. Što bi rekao Zvonko Bogan, evo panke, cigane moj. Devojke, hvala vam puno što ste bile moji gosti danas. Bile ste hvala fantastične, tebi. Vaša energija je neverovatna. Ovo je između ostalog i motivacija za sve žene ovoga sveta koje misle da je kraj uvek kraj, ne kraj je uvek početak tako nečeg je, novog. Baš tako. Bile ste divne, hvala vam puno što ste izdvojile vreme. Je vam bilo lepo? Divne ste bile. A mi se čujemo za pesmu. Čujemo se za pesmu. Što bih rekao, ne moda bidem da nisam rekla. Kad napišete neku pesmu koja ne liči na mene, vi se javite. Javite se kad ste u Beogradu na kafu, zovite me na koncert ako sam tu, dolazim. Paže, ajde. 8. marta je dvorana. Ja sam 8. marta, gde sam 8. marta? U Crnoj Gori sam 8. marta. Ajde, mi čujemo se. Pa čujemo se dok ste u Beogradu, zovite. Neverovatna stvar, inače žene, ove novosađanke, retko kada dolaze u Beogradu, umeju da se jave,
da kažu tu smo, jel možeš da... Evo nas, sad ćemo se javiti. Javite se, brate mili. Ostavićete auto, mogla bi ti sad Novi Sad. Kako? Idemo na tamburaš. Može, može. Idemo na reklame, pa idemo na sledeću temu. Devojke, sjajne ste bile, hvala vam. Ljubimo te. Hvala. Obeše, sose koje vole pojesti, ali im se ne vidi, pa se zato još uvek frajle. Odlična definicija, vrlo mi se sviđa. Nastavljamo u ženskoj energiji. Danas ćemo malo i da opletemo po nama, ženama. Umemo da budemo vrlo na ivici. Naime, često razgovaramo i često sam videla, a i u svojoj emisiji sam o tome dosta pričala, i često je to tema razgovora među ženama, naročito kada te negdje na kafu, pa kao, jao, jesi čula za... često pričamo o muškarcima koji varaju svoje žene. I to je tema koja nekako dobija neku potpuno novu dimenziju ova današnja vremena. Međutim, retko kada čujem žene koje pričaju o tome zašto sebe osuđuju na vezu sa oženjenim muškarcem. Često pričamo i osuđujemo muškarce što to rade, ali retko kada spominjemo žene i bez želje da bilo koga osuđujem jedne ili druge, odrasli ste pa birajte šta ćete, ali želim da pričam o fenomenu žena koje se mire sa tim da su sa oženjenim muškarcem u vezi. Mene onako sa psihološke strane i sa fenomenološke strane zanima zašto, kako, šta očekuju, da li uopšte imaju želju da se nešto tu promeni. I zato pričam sa dve žene normalno koje su sigurno se sucrtale sa ženama takvim. Prva je naravno Bilja Ćulafić koja je moj verni... saradnik, sad si mi već saradnik. Jesam. Je li tako? Tako. Hvala i uvek čao, ljubavi moje. Je li ima puno žena koje se odlučuju na to da budu... čak ja mislim da nemaju ni osjećaj da su druge. Znaš, da nisu na prvom mestu, nego su druge, treće, pete, otko znam. Otkriju na kraju ipak da su druge. Je li otkriju? Da, ima ih. Ne mogu da kažem baš mnogo i većina, ali ima ih mnogo veći broj nego što ljudi pretpostavljaju. Aha. Što bi rekla jedna tako na socijalnim mrežama, za mene vrlo interesantna žena koja se bavi ženama, kaže, ljudi, žene lažu. Vodite računa. Jel imamo taj neki malo... Da, lažu svi, ali kad dođu na psihoterapiju onda nemaju gde, pa onda ipak ispričaju. Zanima me šta se dešava njima u glavi. Sedi, Biljo, molim te. I divna čarne oči, vidi kakva je, ima bebu i došla je ovako zgod, pa kako ti se usuđuješ da dođeš bez stomaka? To je dojenje. Da kažemo ženama, najbolja liposukcija. Da, ja sam, dok sam dojila, su mi grudi bili ovolike, em sam mogla da pojedem i tebe sa cipelama i ovde ove stolice. Ja, ali pojedu i mene, s druge strane, da, tako da. Divna Milošević, Divna, jel ti, jesi se susretala, jesi prvo da li si imala nekad vezu sa oženjenim muškarcem? Makar avanturu. Ne da sam znala. Desilo mi se jednom da sam saznala, ali stvarno ne da sam znala. Svidelo mi se kako si u najavi to rekla, žene pristaju, osuđuju sebe na to i to je negde pristajanje na premalo. Mislim da je to između ostalog tol, pričat ćemo svakako. Ajde, sedi Mila, hvala ti što si došla. Ja ću reći da sam ja jednom u životu kao klinka, ono kada sam, recimo, 19-20 godina, iz čiste radoznalosti imala neku avanturu sa oženjenim muškarcem, nije mi palo na pamet da će to da traje, nego sam prosto, kao kad si klinka, pa sad bi malo da istražuješ, malo bi da vidiš kako te stvari izgledaju, da li tu stvarno postoji nešto i nikad to više nisam bila čak ni sa momkom koji imao devojku, a da sam znala. Nekako imam, ja, moj lični stav prema tome je da ja moram biti uvijek na prvom mestu, da ja tražim mnogo pažnje, jer isto toliko i dajem. E sada, često imamo u medijima taj neki tu premisu kako su muškarci skloni prevarama. I onda se ja stalno pitam, dobro, sa kim ti svi muškarci varaju te žene i kakve su to žene? Zašto i kako osuđuju, evo ajde kad si mi bliža, zašto i kako osuđuju sebe na premalo? Ima mnogo razloga, ali neke žene jednostavno, to je negde ono sa čime se ja najčešće susrećem, imaju jako loš model u porodici toga šta žena treba da ispunjava i onda u izbegavanju toga radije se opredeljuju da budu ljubavnice, po znacima navoda, jer ljubavnica je ta koja se voli, za koju se ostavlja onaj lepši deo, a žena je ta da ti bude po kući, da čisti, pere, pegla, da se bavi decom i mnoge romantizuju tu svoju ulogu.
kada ja sam ljubavnica, on mene stvarno voli, on je lud za mnom, a žena mu je onako bez veze dosadna. Vidi, ja znam neke zlatare koji, ono, mislim, prodaju nakit, kažu da ljubavnice uvek dobiju skuplju ogrlicu i poklon za 8. marta. Ima i onih koji imaju računicu u svemu tome. Ne možemo ni to da izostavimo, da ima nekih koji ulaze u to vrlo proračunato, tako da ima mnogo motiva tu, ne možemo da generalizujemo, ali mislim da najgore prođu one koje se stvarno zaljube u tim situacijama. A ja, da. Dobro. Aplauz, što čekate? Jesi li ikad bila u prilici da imaš makar avanturu sa muškarcem koji je bio oženjen? Nisam i moram da kažem da sam imala jedan uticaj. Gloria Vanderbilt, to je ona negdašnja kao Paris Hilton danas. Ako znate onaj parfem Labodima na tom parfemu, starinski parfem, mnogo sam volela taj parfem i onda sam čitala njenu nešto biografiju. Između oslog i ona se nekim saksofonistom jako dugo bila u vezi i onda je rekla, ako nešto mogu da preporučim mladim devojkama, ja sam tad bila jako mlada, student, rekla je, nemojte biti u vezi s oženjenim muškarcem, to je tiha smrt. Ja, to se meni tako urezalo, valjda zbog parfema, zbog svega, i nekako sam se držala toga, a kasnije prosto kroz taj pedagoški rad i kroz psihoterapijski rad sam videla da to donosi, barem ovim ženama koje su dolazile kod mene na psihoterapiju, jako puno bola. Jer ja sam uglavnom radila sa ženama koje, kako je Divna opisala, ove žene koje su ipak ušle u to srcem. Nisu ušle iz nekakvog računa, nego srcem. Zavolele su tu osobu, bile su u dugogodišnjoj vezi i onda su samo jednog dana rekle, ja sam shvatila da si ti sve ove godine svojoj porodici nosio, svojoj ženi nosio kese, s njima si provodio praznike, ja sam uvijek bila sama. I nekako one najčešće dolaze na psihoterapiju sa željom da prekinu takvu vezu. Ok, vidim da imaš jednu vrstu sažaljenja prema takvim ženama. Ja moram da ti priznam da nemam. Nemam ja. Zato što su to žene koje vrlo svesno idu na to da razruše nečiju porodicu. I da nekoga sklone iz slike. Pa ne mora da znači. Pa ne, a sa čim ideš? Kao idem, on je oženjen, nemoguće da svi lažu i da kažu ja ću se razvesti. Ne, ne, ne. Kada pričamo o emocijama, ne o tim ženama koje hoće da rasture i koje hoće da uzme. Svaka hoće da rasture i sobstvene emocije da ona bude na mestu žene. Ne pričam ja o tome da je to interes, ali ona sigurno ima potrebu jako veliku da je to izdominira, da ukloni ženu i decu iz slike i da ona zauzme mesto. Nemam nikakvo sažaljenje prema njoj i prema njenim emocijama što je toliko dugo godina u vezi Dobro, sa ženom. Ajde, ajmo ovako, s druge strane da to pogledamo. To su žene koje uglavnom pristaju na mrvice i kako se približi priča o razvodu, one beže iz te veze. Ne ostaju oni u toj vezi. Već žene opet ili muškarci? Te žene koje emotivno uđu, one opet nađu zauzetog muškarca kasnije i oni žele zauzetog muškarca. Zašto? Žele. Pa zato što pristaju na mrvice, zato što misle da ne zaslužuju više, zato što misle negde dubinski da su defektne, da za bolje nisu. A imate i žene koje misle da ne mogu sa nekim zajedno da žive, da uopšte nisu sposobne. Mm-hmm. Mi zaboravljamo da mnogi ljudi ne da imaju nisko samopouzdanje, oni imaju šemu defektnosti. Kako se bilo jedno vreme ona knjiga Anabela Basalo, Žena sa greškom. E upravo tako, doživljavaju sebe kao ženu sa greškom i ta žena sa greškom može imati samo muškarce sa greškom, odnosno problematičnog muškarca, zauzetog muškarca, muškarca, kriminalca i slično. Ali nekog zdravog pravog sa zdravim rezonima koji je slobodan smatraju da takav neko jednostavno bi onda prepoznao koliko one ne vrede. Aha, misliš da je to to? Pa ne znam naše... Ne u svim. Da, naravno, pričamo o jednom uzorku. Da, da, okej. Okej, Divna, ti si isto... Ima strah od bliskosti, postoji i to način da se sebi zapravo onemogući zaista blizak odnos gde će te neko do kraja upoznati i to je to bezbedna zona. Bezbedan je samo onaj sa kim zapravo ne mogu da realizujem odnos do kraja. Dobro, to su žene koje stalno imaju... Serijski su u vezama sa... Ali šta ćemo sa ženama koje bre čekaju da se ovi razvedu? Ima
reda po 15 godina. Absolutno. Ja poznajem žene, ne jednu, poznajem ih više, koji su u vezi jednoj, gde uporno čekaju i smatraju da one imaju pravo da zauzmu mesto žene u njegovom životu. E sad, tu ima i odgovornost tog muškarca. Zato slažem se. E, on kaže ovako, znaš šta, ja ne mogu sad, deca su mi mala. Pa onda posle, kad su deca u srednjoj, ja u pubertet, ne mogu ni sad. E, čekaj da završe fakultet. I onda jednostavno zavlače nekoga jako dugo. A te žene, pa prosto kako da kažem, ne shvataju da, ovi, da i umovi pričaju i priču Lesi se vraća kući. Pa ja mislim da podsvesno znaju, nego idu linijem manjeg otpora pod broj 1, pod broj 2. Čekaj, čekaj, od toliko slobodnih muškaraca na ovom svetu, ti si se baš nameračila na ovog koji ima decu, prvo malu, pa onda veliku, pa onda nekim čudesnim ono, igrom slučaja žena ostala trudna, tako, a on uopšte ne spava sa njom. Ma keveti, mislim, kako da kažem, to je... ja sam par puta pričala sa tim svojim nekim poznanicama, isto ovako kako sad razgovaram sa tobom, jer sam u fazonu, ženo, pameti se, ne radi se više samo o tebi, radi se o nečijoj deci, o nečijoj porodici, o kako da ti kažem, imaš, tu je ideja o tvoje odgovornosti, je li tako? Da, ali su jako neodgovorne prema sebi, jer to se napune neke ozbiljne godine kada one stvari shvate da su same, da ne mogu da se ostvare kao majke i da su izgubile vreme. Prođe voz. Ali onda paradoks da one često okrive tog muškarca za to. Da. Da je on... To je suština, to hoću da pitam. A ja recimo znam neke primere iz privatnog života gde taj muškarac kaže od starta, ja neću se razvedem. Tako je. A ona kaže, nema veze, vidjet će on, on će da se predomisli. Ne, ne, ja sam toliko važna, toliko sam ja moćna žena da ću ja njega da promenim. Tako je, taj takmičarski duh gde neko sebi dokazuje svoju vrednost ima što će nekog da skloni. Jer taj koji je od početka dostupan, koji me hoće, sa kojim mogu da ostvarim vezu, pa on je interesantan. A ovde gde ja pobedim drugu ženu, e tu ja pokazujem da vredim. To je problem kod određenih žena koje se lepe samo na te. Mnogo tih vrsta tih. Ima ih jako puno, ali recimo te žene koje serijski ulaze u veze sa zauzetim muškarcima, ne moraju biti oženjeni, često to doživljavaju kao neku svoju pobedu nad nekom drugom ženom i dokaz da su bolje. I onda taj muškarac koji ostavi ženu, on im prestaje da bude interesantan. Aha, to je ova grupa što tako je spomenula bile. Tako je, neke zaista jako dugo čekaju onog momenta i ako bi on ostavio, one odlaze posle par meseci i kao odjedno više to nije to. Aha, ne postoji nema te izazov. Hemije više, da. A nema izazova. U stvari nema više takmičenja. Nema takmičenja. Tako je, tako je. Meni je uvek fascinantno zaista kako se fokusiramo samo na tuđe greške, na to kako su muškarci ovakvi, onakvi, oni pričaju, oni lažu. Ok, to znamo, to smo naučile, to je vekovima tako, ali zašto uporno ostaješ? Šta je to što ženu tera da se stvarno nada, da li toliki naš taj ženski ego koji smatra da ću ga ja promeniti? On će zbog mene ovako specijalne da postane skroz drugi muškarac. On će, na površini, on će zbog mene ovako specijalne da se promeni, a u stvari ja sam specijalan slučaj, pa će na kraju da se dokaže da ja ništa ne vredim. Mislim, to je to. Nismo mi vrlo često svesni naših uverenja. Ima tu i dinamike divne, pomenula model iz porodice gde žena nije poštovana. Imate i tu gde je prosto transgeneracijski su jednostavno te deo žene kulture. Deo kulture i bile u tim paralelnim vezama. Majka imala paralelne veze, baka imala paralelne veze. Da, da. I vi kad, ja kad bravo, radim mama, genogram, bravo, bako. Da, ja kad radim kažem. Genogramski, to je uvek neka još priča postoji, ali onda postoji kao neko pravilo da je to u redu negde. Mislim, nije u redu. Ne govori se otvoreno o tome, ali to je to, ja sam to videla od nekih svojih. Ja sam to videla, da, to tako funkcioniš. Ili imate ono da je tata mnogo varao, pa ću ja da se negde svetim, tako što ću ja da budem sa zauzetim muškarcima, kao što su sve te žene bile sa mojim tatom. To vrlo često. Da se osiguram da ne budem kao mama. Tako je, neću da prođem kao mama. Tako, ja ću budem ta druga. Zato što ta druga zapravo vuče konce, je li tako? Tako je, ona se voli, a mama je, meni je jedna žena s kojom sam baš pričala, koja je bila u toj situaciji stalno ulazila iz veze u vezu sa oženjenim muškarcima, rekla, mama je bila kao ona Trulek Skrpa. Ona je bila za po kući da čisti pere, nikada se ništa nije pitala. Tata je poklone kupovao tim ljubavnicama, ja neću budem krpa.
ja sam ta koja se stvarno voli. Jer ljubavnica se voli, a žena je tu da ti bude za po kući. Mlaki aplauz, u stvari, Divna je rekla istinu jednu, nemojte da se lažemo. Razmislite o tome sad, ajde, i žene i muškarci, da li biste nešto pitali u vezi sa tim, ovaj, zato što je ovo jedna vrlo rasprostranjena tema, yes, zbilja. Yes. Zato što sam ja imala priliku da sedim sa čovekom koji je doveo ljubavnicu na ručak, iako mu ja poznajem ovaj, ženu, i on sam mi rekla, izvini, molim te, nemoj ovo nikad više da radiš, meni je izuzetno neprijatno. Ja tvoju ženu poznajem, idem kod vas kući, zaista se osjećam neprijatno da ti uđem u kuću, a da znam, da, mislim, meni je neprijatno, imam neku vrstu moralne obaveze, meni je tvoja žena prijateljica isto koliko i ti, bravo, svaka čast, imaš ljubavnicu, ali to nisi me impresionirao, mislim, ja volim tebe i tvoju porodicu, šta radiš? Prosto imam neku vrstu, kako bih rekla, uz dužno poštovanje gospođe prema gospođice, prema tebi, ali on ima ženu i decu, mislim, kako bih rekla. Odnosno, šta mislite da u glavama tih žena kada razmišljaju o drugoj ženi i deci? Ajde muškarac, on joj je izazov, to je najčešće seks i, ne znam, putovanja krišom, pokloni, ludila, ali kako ne razmisliš o tome da tamo neka deca možda ciče, pište, što tata nije kod kuće i što tata ne voli mamu. Mislim, kako bih rekla, nisi ti kriva za to, odmah da se razume, jer tata to ne bi radio da nije takav. Tako je. Ali gde tu, da li uopšte možemo tu da govorimo o moralu? Da li to stvar morala, vaspitanja, šta je to? Tu možemo da pričamo o nekakvoj podelji, ako već pričamo o odgovornosti. Odgovornost postoji. I ako ćemo sad da pravimo neku raspodelu, najveća odgovornost je tog muškarca koji, ako je sa tom slobodnom ženom, nije ni ona slobodna čim je s njim u vezi, jel? Njegova je negde najveća, ali je velika odgovornost i te žene. I meni su se udvarali oženjeni muškarci. Tako je. I mogla sam da uđem. Sam imala odvratnu situaciju gde jedan, bila sam u spa centru gde mi je prišao jedan čovjek, u stvari sa bebom je bio, i pričao mi je tu o svom detetu i tako. I onda me zapratio na Instagramu i pozvao me tako na večeru. I pošto upoznao i mog sina, sam rekla, pa možemo porodično, i ja njegovu ženu, suprugu. On je rekla, ali moja supruga to nikad ne bi shvatila. I onda u stvari vidite da postoji jedan paralelni svet. On to pokušava, nije on to pokušao samo sa mnom, nego još na nekim mestima. Dakle, postoji jedan paralelni svet u koji vi ili uđete ili ne uđete. Upravo o tome pričamo. E sad, znači, to je odluka, da li je to moral? Da li ću ja da uđem sa takvim čovekom koji mi je između ostalog pričao kako je to njemu sada druga žena. A u mojoj glavi psihoterapijskoj je njemu, koja žena je njemu dovoljna i gde bi taj čovek stao? Ali moja odgovornost je da ne uđem u to. Dakle, ako pričamo o odgovornosti, postoji odgovornost i te žene. Moram da ti kažem, razumela bih ti da se desi hemija, da ti se muškarac dopadne, da se desi seks jednom, dva puta i čao, nema više. To čak i najbezazlenije. Kad nema tih namera da se rasturi nečiji brak. Upravo to. Negde to mogu onako da razumem sa nivoa poriva, nivoa hemije, nivoa uzbuđenja. I to je to. I nikad više ti se ne javim na telefon, čao, da znaš da je to bilo to. Ali mi pričamo o ženama koje pristaju da budu dugo godina u tim kombinacijama. I nemaju nikakav blam da idu sa njim na ručak, sa njihovim porodičnim prijateljima. Pa nemaju morala. Zapravo nemaju morala. Ono što one jedino mogu da osete je stid, a kad se to javno razotkrije. Misliš da se stide kad se javno razotkrije? One se eksponiraju često s tim muškarcima. Da, ali kad to pukne u javnosti, kad su to poznate, u pitanju poznate ličnosti, pojavi se stid. Normalno, dobijete osudu javnosti. U tom smislu da, a ovako što kažeš da, oni idu na ručkove večere i putovanja. Putovanja kompletno, kao idemo sa ljubavnicama mi kao frajeri, to kao žene, ćao, idemo na jedrenje, na ne znam, ne znam kad šta, a u stvari idete u grupi. Ja to, ta vrsta, kako bih rekla, je li ima to stida uopšte? Pa nema.
Nema, ne treba te žene opravdavati. Naravno da je u odnosu na svoju ženu i porodicu odgovorni muškarac, ali one često vole da odseku tu ideju o tome da neko ima decu i tu ženu uglavnom i ako pričaju njoj zamišljaju kao neku zapuštenu, ružnu, nikakvu, koja je dosadna, tako koja je njega ubila u pojam i tako dalje. A često je... ima muškarci tako predstavljaju? Pa, nekada i ne, nekada žene same sebi vole da opišu. Stvore tu sliku. Tako, tako je. I da opravdaju kako je on eto tu jer mora i prosto one već počnu da smišljaju opravdanja za tog muškarca zašto je on i dalje u braku. Aha. A da na neki način sebi stvaraju iluziju da bi on zapravo hteo da bude s njima sve vreme, samo eto ne može zbog pa tri tačke, izmisle neki razlog, ali često te žene lažu sebe mnogo više nego što ih laže taj muškarac. Mm-hmm. Točno. Da. Jest. Muškarci nekada otvoreno kažu da neće da prekinu brak, ali to tim ženama nije znak da treba da stanu. Da. Meni se recimo desilo, jedan moj prijatelj je došao i priznao je da ima neku strastvenu vezu. Ja mu kažem, dobro, u redu. I šta ćemo sad? Ne znam, ali ja svoju ženu volim. Ja kažem, ne, da je voliš, ne bi to radio. Jer kad nekoga voliš, prosto nemaš potrebu da ga povređuješ svesno ili nesvesno. Mislim, to je nekako moje poimanje ljubavi. Dobro, možda sam ja staromodna ovako, onako. Ali onda smo došli do toga da ta njegova ljubavnica, da ne kažem šavalerka, komentariše njegovu ženu sa njim. Ja mu kažem, e vidiš, zato ne zaslužuješ moje poštovanje, zato što ima muškaraca koji stave granicu i kaže, nemoj moju ženu nikada uzimaš usta. Ona mi je rodila decu, ona mi je kod kuće, ti si ljubavnica, možemo da si, ja ću tebi sve, ali ti komentarišeš svoju ženu sa svojom ljubavnicom. Za mene je to ovako, da, krst da. Preko čoveka za sva vremena. Da. Zato što je to tek jedan aspekt gde bi ja recimo, koji je to profil koji sad ulazi u diskusiju sa svojim ljubavnikom, za koga zna da ima ženu, da mu on objašnjava kakva je njegova žena. Pa je li tako? Ok, si ljubavnica, u redu je. Sve ok, nadaj se, imaj neku svoju tu, lažeš sebe, on laže tebe, svi lažete, sve ok, možda i žena zna da postojiš. U jednom ogromnom procentu, nažalost, te žene znaju da postojiš. Tako. Ali čoveče dragi, stavi granicu, odakle ti ideja da... E tu je zapravo to odsustvo stida. Jer ti kada, ajde i da kažemo da je tu neka velika strast, ne mogu da se odupru, ali ako imaš ile morala, nećeš onda pljuvati na bilo koji način tu ženu koja je sa njim. Tu je tako upravo taj moment da neko zapravo i ne osjeća stid zbog toga što radi, nego osjeća da ima svo pravo i da je samo pitanje momenta kada će, ne birajući sredstva, ostvariti taj svoj cilj. A šta je cilj? Cilj je da mu se razori brak. E sad, da li ću ja posla ostati s njim ili to je nevažno. Ne, to je nevažno, jer nisam ti ja kriva što si se ti razo, je li tako? Mm-hmm. Ali to često bude to, da dokažem sebi da mogu. Dobro, procentualno gledano, izuzetno je mali broj muškaraca koji se razvede zbog ljubavnice. Jest. Da, se slažeš? Da. Izuzetno da. Mali. Paralelne veze, vrlo retko. Zašto? Jer više znam, poznajem žena koje kada uđu u paralelnu vezu, se zaljube, pa se razvedu i najčešće raskinu sa tim frajerom i onda idu dalje. Ali žene se često razvode zbog paralelne veze, jer čini mi se da žene kada uđu u paralelnu vezu, da tada već ovo se raspalo potpuno, ona samo traži ko majmunče se uhvati za drugu granu, što bi rekli, da ne padne sa drveta. Mislim, sad ja to banalizujem. Ne, ali jeste tako. Vrlo veliki broj slučajeva jeste tako. Da. Muškarci možda u 10%, 15% se razvedu kada nađu ljubavnicu. Razvedu se ako ih žena ostavi zbog toga što ih je provalila. To je mnogo češće da se zapravo razvedu kada žena provali, tako pa kada je. Ona, nego da oni sami donesu odluku. Tako je. Jako retko. Dok ženama zašto? Taj ljubavnik služi u stvari samo kao kidač. Tu je odavno već sve da gotovo. Da potvrdi da ovo ništa tako nije valjalo. Je. I nije im zapravo cilj da ostanu s njim, nego samo da im bude lakše kroz taj period. Da. I ne bude on stvaran razlog
tog razilaska, nego samo olakšavajuća okolnost da se donese odluka. Da, da. A zašto se muškarci ne razvode? Zato što oni nemaju uglavnom ni cilj da se razvedu. To je negde i kulturološki, jer kod nas postoji ta podela žena za kuću, za seks, za krevet, za ulicu i onda kao što, okej, žena mi je super, meni je brak fenomenalan, ali ja hoću još nešto sa strane. Jer kod nas je to, posebno na Balkanu, na neki način i opravdano da muškarac može, bez obzira što je u braku, pa ponekad malo i da švrlja. Nije to ništa sramo. Ovako mu proglaš kroz prste, Bože moj. Mnogo je veća osuda kada žene to rade. To je činjenica. Ali samo činjenica, ja mislim da žene to takođe podjednako Absolutno. Rade kao muškarci, samo manje pričaju o tome upravo zato što moralno nije pogodno. Istraživanja kažu da rade i češće nego muškarci, ali muškarci to manje kriju, jer je za muškarca to, evo, ti si sama rekla, svaka čast imaš ljubavnicu, a da žena u pitanju bilo bi sram je bilo ima ljubavnicu. Ne, ja volim žene kad imaju ljubavnike, onda se jako radujem. Zato što vidim da će da se završi nešto što u suštini nije valjalo i da ona zapravo traži izlaz. I ja uvek podržavam ženu koja hoće izlazi, koja hoće da počne nešto novo, kao što podržava i muškarca koji želi izlazi. Ali izlaz je pošten, ali ovde nema ideje o izlazu. Ovde je reč samo da ja malo sebi to začinim život i vraćam se ja kući, nije ništa problem. Samo malo da mi se zašareni. Pa da, hajde malo samo da pojedem sladolede. Da se zaslavim. U kući, da, u kući jedem ono zdravu hranu, a i ne baš neku, i nije baš tako sve ni zdravo, ni prijatno, ni lepo. Ali ajde da ja uzem sladoled, ljubavnice sladoled. A zašto muškarci neće da se razvedu? Pa njima teže pada taj status razvedenog muškarca. Ma kako, majke ti, najgore imena za žene koje se razvedu, da to je raspuštenica, očajnica, ovako. Pa najgore su imena, da, najgore su imena, ali žene su hrabrije i žene izađu. Ali muškarci neće da se odreknu tog statusa. A i znaju zašto, šta ih prati. Da je najčešće neverstvo bilo u pitanju. Tako da vrlo često ide u to, aha, razveo se, a mora da ima neku. Tako da, neće. A znate šta, mi svi, kad smo u vezama, mi na neki način investiramo naše vreme, naš novac, naše sve, investiramo u taj brak i zato je teško izaći iz toga. Ali ja moram da stanem malko u odbranu, ne u odbranu tih dugogodišnjih prevara, već kad radim terapiju neverstva, gde se desilo upravo to, jedna, dve noći ili neka kraća veza, vrlo često su vrlo uspešne te psihoterapije, ali se jako dugo radi. To je sigurno terapija koja se radi najmanje godinu dana, da bi se koliko toliko povratilo poverenje, jer te žene koje su prevarene, one počinju da se ponašaju kao inspektori. Ako nisu bili do tad ljubomorne, tad kad se otkrilo, tada odjednom postaju onako kontrolori, prate se, onda je to mnogo i njima nekako strašno, pa neću to više da uradim. Pa onda individualno kad radim sa tim muškarcima, kaže, ja, ovo mi je tako zagorčalo život. A ima i muškaraca koji kažu, sad kad sam video šta sam svojoj supruzi priredio sa tim što sam je prevario, sa tom nekom, ne znam, sa posla, ili odakle, najčešće jeste, statistika kaže da su to najčešće žene sa posla. Da, koje često su ti na oku. Često su ti na oku, idemo na push pauzu ili već idemo na ručak i tako. E, kada vide to, ti muškarci kažu, sad kad sam vidio šta sam naneo mojoj ženi, šta sam zaista naneo sad kad se ovo otkrilo, ja vidim da je to nešto užasno i naravno da to neću više da radim. Jel? Ima i takvih muškaraca. Ima takvih muškaraca, da. Da. Ali onaj ko je prevaren, ja moram reći, prevarena žena koja otkrije, ne ova što pređe preko toga jer imaju kuću, decu i ostalo. Imaju ekonomski savez, što bi rekao moj muž. Kada otkrije to, a ovo da kažem za ljubavnicama, čisto da znaju, one dožive teško traumu. To je sve kao ono, kao oni ratni veterani što ne mogu da spavaju. PTSP imaju. PTSP, kompleksni PTSP koji traje po godinu dana. Tako da, ovo je za žene koje, da kažem, su u vezi sa oženjenima, čisto da znate kad se bude otkrilo jednom kakvu ćete bol vi nekome naneti. To nije trijumf, to je pirova pobeda. Karma je kučka. Karma ume sve gleda, od ozgo sve vam se piše. Svidela mi se tvoja faca malo pre. Vezano za muškarci koji... Vidi, ja imam jedno razumevanje za ljudsku prirodu. Čovek je
grešno, nesavršeno biće, ujedno i savršeno, kako bih rekla, savršeno, nesavršeno. I imam razumevanje za ljudske potrebe, za neke neiživljenosti, za, kako da kažem, stvarno mogu da razumem. Jer, kako da ti, ima ljudi koji se venčaju jako rano, zaljube se sve i onda ne prožive neke stvari koje bi možda trebalo da prožive, jer imaju neku kako bih rekla, tradicionalni brak, gde je žena možda malo zatvorena. Kako bi, me razumete, nemaju slobodu da sa svojom ženom probaju neke stvari koje bi možda želeli da probaju, jer sve mogu da razumem. Ali, ta vrsta bahatosti, da ti to apsolutno ne kriješ. Jer ja smatram, ja sam to rekla i svom suprugu, vidi, ja mogu sve da razumem. Ali potrudi se da ne saznam. Jer ako saznam, onda si se ti potrudio da saznam. Tako je. Tako je. Tako je. Tako? Potrudio si se svojski da saznam, jer želiš time nešto da mi kažeš. Mi možemo da pričamo. Jel mislite, da li lakše prevaru opraštaju muškarci ili žene? Žene. Mislite žene? Žene. Ja mislim da muškarci jako retko opraštaju kada im žena uradi ono što oni možda godinama unazad rade njoj. A vidiš, ja znam nekoliko muškaraca pa sa svojim suprugama. Ja poznajem zaista nekoliko muškaraca koji su svojim suprugama oprostili prevaru. A jesu oprostili ili su samo ostali u tom finansijsko... Ne, oprostili su, želeli su da nastave dalje. Ali recimo, jedan primjer je da žena i dalje nastavila da bude vrlo, vrlo problematična. Na kraju je rekao, znači, ne postoji način da ovo ispeglamo, ne postoji taj oproštaj, ne postoji nešto tu, fali, bolje da idem. Mm-hmm. Da, pa na početku psihoterapije ja kad dođu... apsolutno ne osuđujem nikoga. I smatram da svako ima pravo na svoj odrasli život, ali taj vaš odrasli život ostavlja posljedice na neke male živote kojima ste vi uzori. To je suština. Znači, pa to šta ćeš ti sa sobom da radiš, mislim, baš ne briga. I to je jedna druga vrsta traume. Sad, posebno kako su ovi mobilni telefoni, meni sad dolaze ljudi u 20. godinama koji su otkrili i slike i poruke svojih roditelja, igrajući igrice na njihovim telefonima. Znate? Ej, ljudi, pa da, budite svesni, pazite što radite, ne radite to samo svojoj supruzi, radite to i svojoj deci, tako da... Kako to preživljavaju deca? Šta se kasnije deca... Bude svašta, bude recimo, budu jako posesivni ti muškarci koji su otkrili da i otac, još imate situacije gdje i otac i majka su varali. I onda budu jako posesivni prema svojoj supruzi. Ne mogu da veruju. Ili se stalno dokazuju. Jedan mi je rekao, ja ne znam da li sam ja dovoljno dobar ljubavnik. Ja ne znam. Mislim, ima i troje dece. Žena ne zna šta će od dece. Ja ne znam da li sam. Jer on jednostavno dobio poruku da jedna osoba nije dovoljna da tebe učini srećnim i dovoljno dobrim. Tako je. A da, ali niko nas ne čini srećnim i dovoljno dobrim, mi to činimo. Upravo, neka deca dođu u onu poziciju da budu kao mirotvorci, pa poveruju da je u njima zapravo problem, da su oni krivi, jer se roditeljima raspada brak, jer često onda tu budu i neki komentari, eto dok nisu došla deca, sve je bilo bolje. Jeste. I deca to čuju i ukače sve to, koliko god mi da mislimo da oni ne kapiraju neke stvari, oni znaju i onda poveruju da u njima problem i trude se da pomire mamu i tatu i ako u tome ne uspeju, to onda za kasnije je veliki problem. Jer veruješ da stalno moraš ti nešto da rešavaš, da spajaš, da krpiš i tako dalje i da nisi dovoljno dobar ako u tome nisi uspeo. Tako da je to jako kompleksno, posebno kada je reč o deci, ta poruka koja se njima time šalje je mnogo zbiljnija i ja bi se mnogo više na to... Da, zato što je kolateralna šteta. Tako je, kolateralna šteta koja se prenosi transgeneracijski, jer takva devojčica jedna, ona će da prati svog muža, jer svi su oni isti, baš kao što je tata. I onda pravi problem u svojoj porodi. Ili će postati serijska ljubavnica. Ili to. Uglavnom bude jedan od ekstrema. Ili ode u taj ekstrem da bude ta poslušna žena koja kontroliše i koja proverava, ili bude ljubavnica, ali uglavnom odemo u te neke ekstreme kada se desi tako neka trauma. Kada pričamo o ekstremima, jeste li u fazonu da je potpuno ok podržati taj slobodan takozvani brak? Da li to uopšte postoji, da li može?
Ja u to nešto ne verujem. To je isto kao divno, ne. Ne, nekako mi to, ne. Sad zavisi, to je moguće samo moje viđenje, ali ne verujem da kada nekog voliš da možeš tako lagodno da živiš sa tom idejom. Ali možda sam to samo ja. Pa ne, to je obično forsira jedna strana, pa ova druga da ne bi izgubila tog nekog pristane na to. Jeste. I to je to. Iako čovjek nije monogamno biće po prirodi, u smislu da. Jedan partner ko labud pa dok ono... Do kraja života. Do kraja života. Ali mi više nismo monogamni u onom starinskom smislu. Ranije je to bilo jedan partnera, muž da. I to je za ceo život. Mi smo sada monogamni u smislu dok smo u jednoj vezi sa tom smo osobom. Tako je. Pa onda smo sa sljedećim, to je već... Na to mislim, znači, da. Mislim sada imaš tri muža, tri. Jes. Čula sam neku interesantnu foru, kaže, pričaju Krišćanin i musliman i kaže Krišćanin, pa dobro, kaže, kako vi to, mislim, kakve su to fore, tri, četiri žene, pa kaže... Pa mislim isto kao i vi, samo je kod nas to otvoreno. Da. One znaju da postoje, a ove vaše ne znaju jedna za drugu. Ili znaju, ali se prave da ne znaju. Zašto smo toliko da. Zašto smo toliko u tom lažnom moralu? Čini mi se da taj i, a da ne pričamo o situaciji gde ti imaš na socijalnim mrežama snimke gde žene uništavaju automobile svojim ljubavnicima zato što je on se ipak nije razveo ili zamisli me, otišao je sa ženom na skijanje, čudna mi čuda, kao da to nije radio i 10 godina pre toga. Šta sa tim? I kao podrška. Imali smo to pre par godina i onda je baš bila neka javna podrška kao što je simpatično što je razlupala ovaj auto. Tu se mnogo žena zapravo identifikovalo tako sa njom. Je, da. Upravo. Ali je tu paradoks... Ne pričam konkretno o tom slučaju ako mislite na ljubav. Ne, mislim na ljubav. Posle sam gledala i u Americi, znaš, kao to, pa onda, ne znam, natpisi kad mu dođe ispred kuće. Odakle ti ideja da mu dolaziš ispred kuće i da da praviš dramu, ono, epskih razmera. Nekada ljubavnice praktično tako postave situaciju kao da ih on vara sa ženom. Da. Ako dovoljno dugo sebe lažu i uveravaju da su one ta prva voljena žena. Zamisli ti njega. I onda kada shvate da on sve vreme ima svoj regularan bračni život, da je možda ta žena i u drugom stanju, da čekaju deta, on je lagao to da spava na podu. Ma to jednom slučajno se da ono i zakačilo se čudno. Potpuno slučajno sve. E onda one zapravo naprave situaciju kao da je on njih prevario sa svojom ženom. Što je tek onako... Koji je to psihološki profil? Pa to nije psihološki profil, to je samo potpuno izvrtanje realnosti. Zamena teza. Zamena teza potpuna i pokušaj po meni da se... Upravo što si rekla, potrudio si se da saznam, da na neki način privuku pažnju te žene, pa da onda idu na to da ona ostavi možda muža. Pošto to je u stvari profil Glenn Close iz čuvenog filma, tako? Yes. Fatalna privlačnost. Ali znate što vi imate i nešto što je jako bilo prihvaćeno, recimo Brad Pitt i Jennifer Aniston kad je bio razvod, kad se zaljubio u Angelinu, to je bilo uopšte odobravanje. Mi živimo u jednom bolesnom svetu koji glorifikuje i romantizuje ono što je patološko. Mm-hmm. I tako da ja, nažalost, nisam neki optimista. Ja nisam optimista. Retki će ostati u zdravim, normalnim brakovima i vezama. Sve više ćemo ići ka usamljeništvu, ka nekakvim otvorenim vezama, ka nekakvoj patologiji. To je trend ka kome idem. Nažalost je tako. Znači, mislim... Pa daj. Pa tako je. Pa znači, misliš da je budućnost nije baš tako svetla za... Nije. Nije i nekako moramo se vratiti malo ka tim tradicionalnim vrednostima, ka prosto, nemo kažem, patrijarhalnim vrednostima, kad ne verujem patrijarhalnim vrednostima da je neko dominantniji. Verujem u te ravnopravne, ali verujem u to da je zdravo ne varati. Kako kaže 10 Božjih zapovesti? Pridržavaj se toga. Nemoj, molim te, ovi što ne veruju u Boga, odmah će ovde da nas razapnu, gledaj ove hrišćane, kako nam sve što piše u Bibliji je 100% istinito. Dobro, idemo na reklame pa se vraćamo nazad sa pričom. Kad pričamo o tim vezama, to sam čula recimo od jednog serijskog prevaranta koji je rekao ovako, ne varaš nikad ženu sa slobodnom devojkom.
uvek je varaš sa zauzetom ribom, mislim sa udatom ženom. Tu onda kaže, to zna se, sve, svako ima svoje mesto, toliko imamo vremena, čao. Je li to recept za uspešno? A? Svakako je poštenije i svakako ima manje tih nerealnih očekivanja, a s druge strane i ređe onda te žene uopšte pokušavaju da tu rasture neki brak. Aha, onda svako zato što ima, i za njih to znači. Pa, svako ima tu one namere, daj da nam bude lepo i tu onda nema te ideje, sad ću ja njemu da pokvarim i brak i da mu rasturim porodicu, nego prosto zna se čemu to služi i to je to. Tako da svakako koliko god ni to ne možemo da opravdavamo, ali nekako jasnije šta zapravo tu jeste poenta i mislim da ima manje prostora za te neke veće probleme kasnije. Da. Pa to zauzeti sa zauzetima, na kraju ipak jedna strana poželi više od toga. Poželi više od toga i biva. Ja mislim da su češće žene te. Tačno. Zato što ja mislim da svaka žena ima ideju da jednom kad nekome da, da će njemu da zavrti mozak i da on više nikad neće poželiti ni jednu drugu. Jel to isto? To je fantazija ženska, da. Da. Pa realna sam, mislim da stvarno je tako. Valjda mi stvarno mislimo da je svaka za sebe toliko posebna, da to ja kad to, onda znači on će sve da zaboravi. To sad kao važi. I često žene, jeste gledali film možda Nestala, Girl Gone? Da. Da. Taj film je sjajan primjer za to šta je žena sve u stanju da uradi. Moj muž i ja kada smo gledali taj film, ja sam bila u fazonu, tako je, to je to, to je taj profil ženski. On kaže, ja se sa tebe malo plašim. Zato što mislim da žena kada sebi nešto zacrta, stvarno je u stanju i spremna je na sve. Nekako ta vrsta pripreme za sve je neverovatna. Da li bi trebalo eto tim mladim ženama kakvim god objasniti zašto nije okej da ulaze u veze? Šta gube? Ja mislim da mnogo više gube nego što dobijaju. Pa one same gube, ne dobijaju ispunjen život i one dobijaju taj sladoled, ali ne dobijaju ga stalno i ne proživljavaju jedan zaista blizak odnos. Mm-hmm. To gube. Oni zapravo imaju samo parče jednog čoveka, nemaju celog čoveka. I nekako da shvate da je zaista, kako da kažem, glupo je takmičiti se sa bilo kim, takmiči se ti sama sa sobom, pa nađi i zadrži tog muškarca pored sebe. I neka on zadrži tebe. I neka on tebe. Da. I borite se zajedno za taj odnos. Da, ta, kako bih rekla, premisa da žena treba zadrži muškarca jer on kao više bi voleo nešto sa strane. Mislim da čak, kako se menjaju vremena, mislim da je čak vrlo pogrešno. U mom slučaju sigurno pogrešna jer mene je vrlo teško zadržati pored sebe. Ne zbog, nego mi... Mislim, muškarci mi užasno brzo dosade, moram to da priznam. Prosto dosadi mi ta ista matrica. Jedini razlog što smo moj muž i ja evo već 13 godina zajedno je to što meni uopšte nije dosadno. Naprotiv, sve mi je zanimljivo i stalno nešto se dešava novo. Mislim, možda zato što on raste još. Sazreva uz tebe. Pa nemamo te ono staračke probleme, znaš. Da. Ali dobro, sad ja pravim sprdnju od svega, ali zapravo nikad nisam bila ljubavnica, nikad mi se to nije ni dopadao, taj status. I kako objasniti ženama koje su u tim vezama da ih muškarci lažu zašto uopšte žena veruje? Na koju foru poveruje? Ne, ja poznajem pametne žene, žene koje su uspešne, ostvarene, kako bih rekla, nisu, mislim, nemaju IQ broj cipela svojih, razumeš? Ali i dalje veruju da kad on kaže, ne, nas dvoje spavamo različitim sobama, mislim, mi nismo imali odnos. Pa dobro, zašto si sa njom? Bila je bolesna, moram da osnovati. Okej. I onda saznaju da je, na primjer, trudna ta ista žena. Zašto žene toliko veruju tu laž? Ne znam da li veruju, ali sviđa im se ta laž. Žene, kada im se dopada neka laž, spremne su da poveruju u toliko očigledno. Yes. Samo da ona sebi nahrani ego s jedne strane, jer kao ja sam ipak ta posebna, ali on ne može. Pa onda još dignu to na viši stepen, jer je on dobar čovek. On zato nju ne ostavlja. Jeste, jeste. Tako je. Ja sam u stvari našla fantastičnog čoveka. Tako je, takvog čoveka.
čoveka, da, kakav se ne nalazi ponovo i tako sebi lepo to objasne i mogu onda da uživaju toj svojoj iluziji. Bukvalno izmisle i osobu i odnos kako se njima sviđa i uživaju u svojoj iluziji. I svako ko bi im došao kao neko ko će im reći kako stvari zapravo stoje, bio bi im neprijatelj u tom trenutku. Ne žele one to da čuju, jer da žele da čuju, one bi to već i same mogle da vide. Posebno što uglavnom, kao što si rekla, nisu u pitanju žene koje su neinteligentne. Ali ti kada dođeš i kažeš joj to u lice, ti si ljubomoran, zavidan ili šta god. Takođe se često dešava da isti ti muškarci koji žive sa ženom kući, ako ta njihova ljubavnica, ne daj Bože, se usudi da izađe sa nekim ko je slobodan i sa kojim bi mogla da ostvari, tu se dešava napadi, ne ljubomore, ono sačekivanje ispred gajbe, maltretiranje, drame. Zašto to? Zašto on ima više pravo da ima dve osobe, a ona nema pravo ni da ima jednu samo za sebe? Dešava se da nekada i kad taj muškarac nađe još jednu ljubavnicu, da ta prva ljubavnica bude ljubomorna na ovu, a žena joj je okej. Tako da zato... To je sjajno! Da. Okej! Okay. Sad... Ova mi nije smetnja. Ne, ona je bila tu od starta, a sada čekaj, ajde ova... Jer tu sa se onda... ne znam šta ova radi. Jer tu se onda ruši ta slika o tome da je to neka velika, fatalna ljubav, nego shvata da je ona samo još jedna u nizu. Ovako je mogla sebe da laže, okej, žena je tu bila, pa s tim ćemo nekako da se izborimo, ali ja sam ta za kojom je on sada odlepio, poludeo, ali čekaj, gde je ova sad treća? Znači, nisam ni ja toliko posebna, ja sam samo jedna u redu. Serijski broj, bukvalno, ko zna koliko ih još ima. Nemojte da budete serijska ljubavnica, užasno je. A muškarci, da, oni očekuju vernost. Možda propuštate neku sjajnu vezu, pa, ne, koja bi bila toliko zabavno, da, i toliko biste se pronašle kao žene, kao osobe, jer zapravo ne znam da li te žene razumiju da im nije smetnja supruga. Ma kakvi? On je smetnja, zato što te on kapturiše na neki broj godina. Ma neke žene izdvoje... Stvoriti neke navike, čovječ. Tako je. Propuste razne prilike, dobre prilike u smislu za vezu, za odnos, samo zbog muškarca kome veruju da će jednog lepog dana ostaviti ženu. I na kraju krajeva, čak i da je ostavi, šta će ti takav muškarac? Da, ali to su i žene koje vole dramu. Neće nešto uobičajeno, neće nešto jednostavno, kako Divna kaže, imaju nekakve fantazme i kako ono u seksi gradu Carrie Bradshaw, pa je ona na kraju, ne znam, ona je njen se venčava, ali na kraju vara zverka, vara tu svoju ženu sa njom, jer eto, ta, ipak je ona bolja od njegove žene, i onda sve tako, mislim, mi iz te pop kulture izvlačimo nekakve zaključke. I sad je opšta pop kultura takva da smo svi nešto posebni. A opšta nama pop danas... kultura je Gossip Girl, pa klinke počeju da žive taj film. Jeste. Opšte to da je svako od nas poseban, svako je čudesan, svako je čaroban. I sad, lako je ako se uhvatiš na to i da pomisliš da ćeš ti nekome stvarno biti čaroban i poseban. Ljudi ne shvataju koliko je zapravo teško održati jednu vezu, jednu zdravu vezu, bliskost. Da ti neko, ako ti je loše, da te vidi i da te vidi umazanog i da te voli takvu. Mene je pridobio jedan moj partner, ja sam toliko bila srećna što je on došao, evo sad da kažem nešto sebi, da ne bude onaj čistunac psihoterapeut. Toliko sam bila srećna, nisam dugo pila, i onda sam ja neku rakiju koju mi je donao, onako pila kao liker. Hoćeš kažeš, napila si se. Napila sam se skoro, ali ja sam se napila, sam se ocekla. I on je proveo noć sa mnom tako što mi je držao glavu, ja sam povraćala. Kakav početak veze. Kakav početak veze, ja sam rekla... Ovo je pravi čovjek. Ovo obećava. Ovo je pravi čovjek. Što bi rekla Marilyn Monroe, love me at my worst, then you can love me at my best. Kao, voli me kad sam najgora, možeš ta. Tako ćeš me voliti kad sam najgora. Tako je. Dakle, devojke, ukratko, vas dve, ljubavnica da ili ne, biti? Ne, posebno u nekim godinama, ajde da kažemo, kada su te neke rane 20. žene vole svašta da isprobavaju. Posebno ako je u pitanju neki malo stariji muškarac, to ume da deluje jako privlačno. Jest. Ali ako dovoljno voliš sebe, ako si svesna na kraju krajeva vremena koje imaš pred sobom, koje možeš da iskoristiš na mnogo lepši način, ne, nikako. A vreme prolazi. A vreme nam svima prolazi. Da, zaboravite. Da. I to nestvarno brzo, što bi rekla Rašina baka, kao da sam na jedna vrata ušla, na druga izašla.
Šta ti kažeš, Biljo? Pa ja sam se sad setila primere jedne moje klijentice koja je kao mlada, tako imala dugogodišnju vezu sa oženjenim čovekom i kad je nju to stiglo, ona je raskinula tu vezu, to je nju stiglo kad je ona dobila ćerke. I nešto je strašno, to stiglo, kaže, čemu ja da učim moje ćerke kad sam ja tako dugo radila nešto loše. I onda je to bilo onako tema za radnje. Za razgovor. Da. Da, osjećaš i grižu savesti. Griža savesti. Ja mislim da ipak tu negde postoji duboko osjećaj griže savesti tih žena koje su možda nekom i razorile porodicu. Da, da, da. Ja bih sigurno je osjećala, doduše to sam ja, ali dobro. Hvala Bogu nisam. Jeste uživali danas? Jeste vas dve uživale? Da, da. Veoma. Htela sam da vas pitam, vidim da je ovaj gospodin odmahivao glavom, da, ne i tako dalje. Pa teo sam ja nešto da kažem. Kažite, ajde, evo, odbranu muškaraca. Odbranu muškaraca ili žena? U odbranu muškaraca. Naravno. Ne daj Bože da branite nas. Pa, da. Šta kažete? A ja kažem ovaj, kao da čujem robote da razgovaraju. Zašto? Pa, mislim, razgovarate kao da, ne znam, pričajte o Isakovom drugom, trećem zakonu, mislim. Tu nigde ne postoje emocije kod vas. Kako ne postoje? Pa ne postoje. Vi ste kod mene ne postoje emocije? Vi ste sve to analizirali toliko da tu ja nisam vidio nigde emociju. Pa ne mogu više da budem emotivna kad sam to prekantala preko glave toliko puta. Da. Kažu, jednom budeš emotivan, drugi put ako si emotivan da si budala. Nemam više vremena za emocije. Imam vremena za emocije prema ljudima koji me vole i koje volim. A za ljubavnice i ljubavnike nemam emocije, kako bih rekla. To moram da analiziram vrlo onako kako racionalno, zar ne? Da, tako je. To je racionalna stvar. Racionalna stvar je da se brakovi raspadaju, da iz tih brakova izađu oštećeni ljudi, ali još oštećenije veze. Ne mora da znači. Ne mora da znači, čak nekad veza potpomogne. I to je tačno. Potpomogne da se nešto ostvari. Znači, nađite se u nekim raljama života gde vam je potrebno neko da vas pogura. I u tom poguravanju... I to mora bude ljubavnica ili ljubavnik? Pa, najčešće. Najčešće. Ali da vam kažem... Jako ste dobro odbranili muškarce, sviđa. Idemo, hvala puno, vi ste odlični. A druga stvar, izvinite, imate vi slobodnog muškarca. Dobro. Koji se ponaša isto kao, nema razlike da li je u braku ili nije, ali on možda ima još jednu devojku pored vas. To je druga priča, ali je brak jedna ozbiljna savez, veza. Tako. Brak je savez, brak je jedna urota muškarca i žene koji čuvaju svoju kuću, svoju decu, svoju porodicu. Posebno brak, tamo gde ima dece. To što bi moja majka rekla, kad si slobodna, jedan se otegao, drugi se protegao. Ali kad uđeš u brak, kad se nekome ne obećaš, nego kad sa nekim potpišeš da si roditelj, da imaš odgovornost za nekoga ko je nemoćan, e tu nema mesta za... Ali da vam kažem još nešto, sad je dosta izraženo ta ekonomska situacija, znači razgovaramo o nekim baš nemogućim situacijama, recimo imate vi neke bogate ljude koji mogu sebi da priušte 10 ljubavnica, imate onda drugu, on će lakše da se odbrani. Lakše će da pređe preko toga, lakše će sve. Pa onaj koji je, recimo, materijalno stabilan. A, mislite, on će ti 10 ljubavnice lakše da opravda svoje žene? Da, ali i ovo drugo, on će lakše da se razvede, znate. Vi, ako niste u toj poziciji... Ti se vrlo retko razvode zbog ljubavnice. Ma, ne. Jer ako su dugo u braku sa ženom, prvo što razmišljaju, Bog te mazu, da moram sve da je dam, da. Uziće mi pola, a njihovih pola nije kao mojih pola. Samo da vam kažem. Hvala vam puno, vidimo se sutra, bili ste sjajni, ljubim vas, gledamo se sutra, devojke, hvala vam najljepše.